Ja sam Milana Roganović, a ovo je četvrta epizoda podcasta Jednostavno roditelj, u kome razgovaramo o činjenici da smo svi dobili najlepši zadatak, ali i najodgovorniji zadatak koji u stvari sa sobom nosi potpuno nova pitanja i potpuno nove strahove. U ovom podcastu razgovaramo u stvari o osjećanjima nas roditelja u ovom jednom, da kažem, na početku turbulentnom periodu roditeljske avanture. Neizmjerno vam hvala svima na poverenju za ove prve tri epizode, na velikom broju pratilaca, kako na Instagramu, tako i na YouTubeu. Dobro, na YouTubeu bi mogli malo da se poboljšate, ali dobro, ok, na Instagramu imamo i kraće videe, na YouTubeu su skoro sat i po, pa tako čekamo da se polako naviknete, ali je sasvim solidna priča i sasvim smo zadovoljni. I to nam zaista jeste veter u leđa i zato vas pozivam da nas i dalje ovako kako ste počeli nastavite da pratite kako na Instagramu, tako i na YouTubeu. I to nam stvarno jeste velika podrška. A velika podrška na samom početku imamo i čak tri brenda, Kiko, Pik i Pelene Mama and Baby, koje možete dobiti sa 10% popusta uz Lili Loyalty karticu, kako na te pelene, tako i na ostale dečije proizvode. Ono što mi je danas posebno drago, sa nama je danas jedna stvarno posebna osoba, jedan veliki kreativac, filolog po struci, a pre svega i iznad svega majka četvoro dece. Ko je prati na Instagramu ima sigurno sam isti osjećaj kao ja. Sve ono što mi želimo da kažemo, mislimo, osjećamo, ona to tako nekako lagano uz jednu finu dozu humora predstavi i to baš ono što smo mi želeli i baš ono što mi osjećamo. Rekla sam i ponovit ću, zaista veliki kreativac i jako mi je drago što je ovdje danas sa nama i jako mi je drago što ćemo pričati na temu roditeljstva u tim prvim danima i mislim da je ona onako master u svemu tome jer biti majka četvoro dece sigurna sam da nije lako, sigurno je zanimljivo, sigurno je izazovno, ali nije lako. Danas sa nama Jelena Jakšić, koja je prati na Instagramu, znamo te kao Jela Jabuka. Jelena, hvala ti puno što si danas ovdje sa nama i što ćeš sa nama podeliti tvoju priču danas. Hvala tebi nakon divnom predstavljanju, iskreno. Baš mi je drago što sam ovdje. Ovo je neka tema koju ja, evo, 7 godina već staža tog mamećeg, ali volim nekako da pričam o njoj. Vidim da ženama nekako je važno da imaju se nekim da podijele ta, pogotovo ta prva iskustva, kada tek se nađemo u toj ulozi, zastrašujuće i tako predivno isto vrijeme. Da, i definitivno nam to prvo dete pravi taj prelaz otprilike, u stvari tad postajemo roditelji, pa nam pravi taj neki prelaz u emocijama najviše. Mm-hmm. E sad, prvo pitanje koje se meni nameće sa tobom je, ono kao svi kažu, sa drugim je lako. Mm-hmm. A da ja tebe pitam, kako je tebi sa trećim i četvrtim još kad ti stignu onako u paketu? U paketu, da. Da. Pa jeste stvarno, prvo i drugo je nosilo neku svoju priču i definitivno je sa drugim bilo najlakše jer je bio drugi i bio je sam. E onda kad sam rodila njih dvojicu, to je već bio totalno neki novi univerzum, jedanom imaš dve bebe. I imaš još jednu bebu, Sergej je praktično bio beba, ima 2 godine. Da. Sad kad gledam te snimke, budem znam, ja Bože, kakav on beba bio, kako mi ga je žao. Kao mali, tu se našao sa starijom sestrom i njih dvojicom. Bilo je jako izazovno, ali imala sam s jedne strane to samopouzdanje koje ti donosi iskustvo. Mm-hmm. Pa i sigurno mi ne bi bilo, to je sigurno mi bilo teže da su prvo došli blizanci. Ja sam baš često razmišljala o tome na što bi sve ovo ličilo da su prvo došli njih dvojica. Prije Anike. Da su recimo oni bili prva deca u našoj porodici. Ali ovako imala sam stvarno to iskustvo i neko samopouzdanje koje ti olakšava i suprug moj isto. Stvarno smo se, da kažem, dobro snašli. Jeste bilo teško fizički, užasno. Ne znam stvarno da li smo spavali uopšte. Jer meni dan danas niko njih nije spavao noće. Da. Uopšte? Ne. Ali nećemo, teške teme.
Da. Okay. Da, da. I dalje ujutru završimo, svi su ovako na nama, njih četvrna, šestor u krevetu, haos. A ti si se potpuno adaptirala. Pa šta ćeš, šta bi ostao? Ja idem pod parolom, ono go with the flow, ne vredi, da. Tu se boriti, samo trošiš energiju i živicu, ovako proći će. Valja, neći sa 16 godina, zvala ti si sa mnom. Tako da A čekaj, jeste. Koliko si najduže, za ovih 5-6 godina, koliko si ti najduže, koliko ti je onako skor, koliko spavaš najduže? 3, 4, 5 sati? Pa spavam u proseku 6 sati, ali s prekidima, pošto jedno do piški, drugo se uplaši, treće, ono, tako da nemam pojma, stvarno to kad se bere, ne znam, ne želim još da razmišljam. To je iskreno, lakše mi da ne razmišljam, valjda mi se organizam sad već navikao na ovaj ritam, pa guram. Sjajno. A reci mi, prvo isto što pomislim kada pomislim na tebe i na njih četvoro, a jeste malo nezgodna razlika? Mala je razlika, yes. Svi su mali. Svi su baš mali, mislim da je to zapravo najteža stvar u cijeloj toj priči što... Čekaj, hvatam... između Anike i drugog... Dve i po, dve... između njih dvojice dve. Sjajno. Da, to ti kažem. Baš je mala razlika i to je možda najizazovnije u cijeloj priči. Verujem da će mi posle biti lakše. Ta mala razlika ima svoje prednosti, mislim kasnije kada oni krenu. Evo sad osjetim da ta mala razlika ima svoje prednosti, oni svi igraju i svi su nekim istim temama, niko tu ne odskače da su mi kao, vi ste mi smor ili nešto. Ali u tim prvim danima kad su tek stigli njih dvojica, to je stvarno bilo jako teško. Kao je, Sergij dalje bio u pelenama, njih dvojica u pelenama, znači ima troje djece u pelenama. Čumri. Pa da. Vratit ćemo se sada na tu temu, ali pošto krenuli smo sa bolnim. Da, vidim. Danas hoćeš da udaraš. Ajde da pričamo, ajde polako, ako uspeš, da se setimo nekog perioda Jelene pre Anike, pre dece. Jelena nema decu. Dobro. Često razmišlja Jelena to prima. Iskreno, dobro. Stvarno. Šalim se. Ali stvarno, taj neki period, ali otprilike ne ikad si saznala da si truda, nego ono, razmišljaš na tu temu, ali ništa se još ne dešava. I sad me interesuje, ali stvarno me interesuje, pošto sve vreme kako te pratim, znam da si tu sa decom i ti si mi ta kakva jesi, ali jednako deca. Da. Kako je izgledao tvoj dan, tvoje navike, neke rutine u tom periodu? Pre dece. Da. I šta si ti radila? To kao preistorija neka sad deluje, stvarno. Da. Pa radila sam tada na portalu jednom velikom, bila sam urednik, bila sam lice ispred kamere, lice za kamere i stvarno mi je to bio, baš sam voljela taj posao jer me je uveo zapravo i ovo sad što radim, tu sam stekla sve te veštine. I imala sam neki svoj onako raspored, znalo se kad šta se radi, kad je taj deo dana kad se radi, kad je deo dana za slobodne aktivnosti, što bi se rekla, šta bi bilo slobodne aktivnosti. Sam imala tu mogućnost da budem spontana. Da. Znaš, ono, sediš kod kuće i kao, mogla sam sad izaći, nazoveš drugaricu, pa spakuješ se, izađeš napolje, ostaneš dok se ostaje. Možda mi taj moment najviše nedostaje, a ne sada u smislu da sam sama. Nedostaje mi da budem spontana i sa decom. I sigurno će doći do tog momenta. Mislim, ja sam takva osoba, ja nisam organizovana. Kogod me zna, meni ja sam pokušavala tu postati neka organizovana osoba. I znam da mi je Milena, mama iz Magareće klupe, stalno govorila, vidit ćeš svaka rodiš njih dvojicu, morat ćeš da postaneš. E pa, nisam postala još uvijek. I meni fali ta mogućnost da budem spontana. A kad su deca mala tako, to je stvarno onda se pretvorila haos. I ne možeš, moraš nekako se nateraš da imate neki ritam. I mene to ubija, iskreno. Ta svijest da moramo imati neki ritam, meni je ono kao, samo da izađemo iz ovoga. To mi možda najviše nedostaje. Ne kažem život bez njih, nego spontanost i sa njima i solo. To mi je negdje onako kao kad razmišljam. Ja da čekam moment kad ću ja moći sama, njih četvoro spakujem u kola i samo negdje ono, da dune nam odemo na vikend ili odemo negdje. Da ne moram ni od koga zavisim, da ne moram da imam cijelu organizaciju i ljude koji će sa mnom da krenu i kako ću, šta ću. Eto, to mi baš onako. Ja čekam taj moment. Mislim, malo da kažeš tim stručnjaka. Tim stručnjaka, pa bukvalno. Tim stručnjaka. Ali bukvalno. Ja stvar, jutros, mislim, spremam se za podcast sa tobom i normalno sad razmišljam o tebi i razmišljam, Bože, ja kao nešto ne mogu da stignem, a dvoje dece, a šta sad, kako? Jedno, drugo, treće, četvrto, svi idu u vrtić, jel tako? Anika sad u školu. Anika je u školu. To je sad novi nivo, da. To je sad novi nivo. Da. Još, no tek kao početak, još uvijek smo u toj fazi adaptacije.
još se to nije zalaufalo sa obavezama. Još uvijek je to njoj kao nešto između vrtića i škole i meni isto, tako u moje glavi je to i dalje nešto između vrtića i škole. Ali vidjet ćemo kad to uđe, kad se stvarno zalaufa tamo drugi osnovnik krene, to će biti veselo. Sad, da. Znam da, ja bih tebe sad svašta pitala, ali sad, ajde jedno, jedan dan tvoj. Evo, da, ti si ustala, tako, dobro, ustala tako sam, kako ste spavali, da. Kako? Da. To počeo svi u svojim krevetima, onda za ja stalno igram šahovsku igru. Igora pozove Sergej što se uplašio, Anika je prešla kod mene, onda mene zovu njih dvojica koji su nas izbacili iz našeg bračnog kreveta. Okay. I onda na kraju ne zna se više ko završi, gdje, ujutru nebitno. Noć je uvijek onako vrlo različita i burna. Da. Ali budim se u 6, spremam Aniki užinu za školu, onda budim nju, da se sprema ona i negdje kad nas dve izađemo oko 7, suprug je već krenuo da sprema njih trojicu za vrtić, ja odvedem nju do škole, vratim se i uglavnom ih ja vodim i u vrtić ili suprug ako krene posao, da, on ih odbaci, onda se vrati, onda imam svoji pola sata bez koje bih bila luda žena. Znači, nemam, to je moja kafa i moja knjiga, i ja, ali ja stvarno sam to osjetim kao neku vrstu zavisnosti. Da ja moram da postoji taj moment kad će ta jutarnja energija koja je luda jer ona neće u školu zato što ne znam, jer se to jutro je mračno napolju, sve kako je krenula zima, ne ide se. Imaju taj fazon, mrak je, neću. Pa, da. Njih trojica neće da se obuku, neće da izađu. Onda izađeš s njima pa na parkingu ih juriš dok ih potrpaš u kola. Mislim, to stvarno traji, konstantno je neka... Ali kasnite stalno. Ne, ja mrzim da kasnim i ja mislim da ću njima da usadim tu verziju od kašljenja, baš ne volim da kasnim i uglavnom krenemo stvarno sa svime na vrijeme. Desi se nekad, ali uglavnom ne kasnim, ali imam konstantno osjećaj da negdje kasnim. Aha. Da su neke traume, isto ne znam, ali konstantno imam i konstantno sam nervozna i to me mnogo ljuti što ne mogu, jer ja nemam posao 9 do 5. I ja nigde ne žu, mene niko ne tera da ja, sad dobra Anika ima vrijeme kad mora tačno bude u školi, sad s njom je malo to, ali s njima trojicom je to i dalje fleksibilno. Mene mnogo ljuti što nikako da se opustim ujutro, da stvarno napravim jutro da bude, znaš ono koji je hollywoodski film, ova mama sprema doručak, deca popiju, ćao mama, cmok izađe. Valjda zato što se oni opiru, to je moja ideja takvog jutra, pa da gledaš što prije da se pokrenemo. I poslije tih mojih pola sata onda se uglavnom bavim svojim poslom, jel, a to je moj profil. Da li imam neke sastanke, da li nešto snimam, da li sad dosta je onako različito i to i volim trenutno u svom životu, taj moj posao što nije striktno nešto. Daje mi tu slobodu da se organizujem i da budem prisutna i deci u životu. Ja stvarno ne znam, 100 puta kažem, ja ne znam kako bi izgledao na život da ja radim negdje od 9 do 5, da dolazim kući u 6. Na njih ono, dođem nervozna, umorna, samo da ispakujem za krevet, stvarno, sad mi je trenutno baš blagoslov što imam tu slobodu. Iako, i to ima neke svoje, ono, za mene neorganizovanu osobu koja je samo prokrastinator žešći, pa kad upadnem u neku frku, malo mi fali neko da me organizuje u svemu tome i da mi kaže sad ovo, sad ono. Ali definitivno mi mnogo znači trenutno ta sloboda koju imam. A ne mislim da ti si i takav karakter, mislim kako znači deci da imaju majku koja ne radi od 9 do 5 nego može da je fleksibilna, ali mislim da je i tebi to neki ventil jer mislim da si najsrećnija sa ovakvom vrstom posla. Jeste. Shvatam, još treba da radim na sebi da bi to bilo idealno. Aha. I dalje tu ima nekih rupa. Čisto mojom krivicom, potpuno mi je jasno da ostavlja neke obaveze za posljednji trenutak i onda se nagomilaju i onda frka trka. Izvini, kojom tvojom krivicom imaš 4 dece pored? Ja znam da ti imaš ideje, ali... Istina. Da. Tu hvatam sebe da vrlo često zaboravim i mislim da to mi majke smo sklone da radimo. Da zaboravimo šta zapravo sve radimo. Ja hvatam sebe da zaboravim da zapravo imam 4 dece i da ne mogu od sebe da očekujem kule i gradove i da stvarno treba da malo spustim očekivanja i da budem ovdje i sada i da prihvatim činjenicu da će neke stvari koje mnogo želim doći, ali morat će da sačekaju. Tako je. I generalno mislim da mnogo nabijamo sebi očekivanja. Valjda i sad ovo društvo takvo da je ogroman neki pritisak i da nismo više sposobni da vidimo šta zapravo već radimo i koliko je to veliko i značajno.
konstantno vidimo sve ono što nismo i što želimo i što tek treba, a ne vidimo šta smo već uradili. Mm-hmm. Ja sebe non stop podsjećam na to kao, ok, nisi ovo, nisi ono, stani koji imaš ih četvoro, mali su, kao jesu prioritet, su ti, fakat jesu mi prioritet. Kao normalno je da neke stvari moraju da sačekaju. Mm-hmm. A pritom, nekada majke četvoro dece, potpuno je druga organizacija bila. I baš sam nedavno, dobro, razmišljamo stalno o tome, mi majke, o organizaciji dana, ali nekada kad se žena porodi, ona ima tu neku ženu koja dođe, jel, da li je iz komšiluka, da li je od rodbine, pa se to 40 dana pola, ali i dalje joj pomažu svi, pa se to sve nekako lagano uvodi. Danas majka otprilike, kad izađe iz porodilišta, posle 7 dana idemo, ako bi mogla da počne i da radi, odmah. Jest. Pogotovo, ti sad pričaš, kažeš, ok, tvoj posao tebi daje tu širinu, ali pazi, vaši poslovi svih majki koje rade na, ajde, neću reći samo na Instagramu, nego na internetu, koje su vezane za online. Generalno preduzetnice. Preduzetnice. Kad zavisi posao samo od tebe. Tako je. Da. Ti si ta koja je otprilike, znaš, porodila si se i sad ono prošlo je 3 dana, a joj, nema te na Instagramu. Jeste. Pa? Jeste. Mislim. Jeste. Jel to tako? Je, da, jeste. To je stres. Jeste. I konstantno imaš osjećaj kao, ha, moraš. Mislim, generalno društvene mreže su takav koncept da ti, ako te nema 3 dana, ti počeš doćeš kao da nestaješ. I konstantno te teraju, mislim, tako su koncipirati, ti konstantno izbacuju. Jer ja izbacim neki video, on je 3 dana aktualno, već 4. dan, ajmo nešto novo, kao tako šta je. To, već stara priča. Konstantno ima taj, ali mislim, dobro, takav je posao i nema tu šta, mogu ja se žalim do sutra, takav je. Ali definitivno postoji taj pritisak, da. Ja ne znam ko mi je rekao, mislim, često mi to kažu, kao, mi nismo osjetili, si ti bila trudna, si se porodila s blizancima, kao, ja sam imala neku pauzicu, nešto, 7 dana. Svakako. Ali znam da sam joj rekla, ljudi, baš dosta dojim. Kao, šta radiš da dojiš? Malo se tu povezuje za bebom, malo uživaš trenutku, a onda posle kod trenutka kao, dobro, već traje dugo. Kao, pa malo imaš šta se... A i generalno, ti, ja mislim, prvi dani kada si dosta tako s bebom u kući, usporete. Ja sam imala tu sreću, sam imala selo o kome ti pričaš. Mm-hmm. Imala sam stvarno svoju mamu koja mi je bila na raspolaganju. Mi smo angažovali njenu devojku da meni je, sam ja se porodila carskim rezom. Dobro, to je sa blizancima. Sa blizancima, da. Imala sam stvarno pomoć i mogla sam da se opustim. Kažem, ja sad odu da spavam i neko će drugi da se postara za ručak, za veš, ne znam ti nije šta. I imala sam taj moment da sam mogla sebi priuštiti da usporim, što znam da mnoge mame nemaju, da su same o svemu tome. I ja stvarno, kad pomislim na njih, najiskrenije divljenje. Ono. Što majke koje nemaju selo, a imaju četvoro dece, ili su rodile blizance na carski rezi, to je to, idemo, kuvaj ručak i razmišljaj, ne znam, o 1000 stvari. Mm-hmm. Ja sam stvarno imala. Mislim da koliko je zajednica imala negativnih strana, ta nekadašnja, mislim da nam je moderno društvo, ok, donijelo nam je to nešto smo željeli, ali se izgubilo nekako, ne znam u kom momentu se izgubilo selo. Mm-hmm. Ne pričam samo o najbliskim ljudima, nego o društvu generalno. Nekako ja osjećam da ga nema, iako se priča mnogo o njemu i priča se kako je porodica važna, ali ja nešto ne vidim preteranu podršku, stvarnu podršku porodice. Mislim da toga baš fali. Mislim, meni je nekako najočigledniji primjer gdje bi mogao to se rešava na nivou posla i žena koje su zaposlene. Pričamo regularno, ne o preduzetnicima je tek to, one već vode svoju borbu, ja se nadam da će uspjeti, to jest vodimo. Ja sam tu nekako, ne osjećam se kao, valjda zato što sam imala ovu cijelu podršku moju, a ja sam rodila decu kad još nisam bila preduzetnica, nakon toga sam postala, tako nisam osjetila stvarno koliko im je zapravo teško. Mm-hmm. Ali mislim da neke stvari u društvu mogu da se mijenjaju, da postoji prostor za to da se pomogne porodici. Ne samo mamom, nego porodici da ima podršku, pogotovo u tim nekim prvim danima, da bude tu za decu, a da nema taj pritisak. Ili ako majka želi da se vrati na posao ranije, zašto ne poroditi 4 sata dnevno? I što mora odmah 8? Meni je to sjajno. Znam da postoje zemlje koje imaju tu opciju. Mm-hmm. Neke mame možda i ne žele da su godinu dana u kući. Dosta se onda udalje i od posla. Mislim da im se treba pružiti
Fleksibilnost. Fleksibilnost i opcije da izaberu nekako najbolju kombinaciju posla i porodičnog života koja će njima da bude prava stvar. A da to ne bude po njih, da ne dođu na ono crnu listu obično kako upravo to ide. Upravo to, pa da. Jer ako slučajno kažeš ja ću pola radnog vremena, jeste, znači ti si već otprilike neradnik. Da. A u suštini je to samo što ti pričaš, to je jedan period gde prosto fokus ti je na jednom, pa će doći spontano i drugo, jest? Ali to treba bude fokus društva. Mislim, gledamo šta se dešava sa decom. Mm-hmm. I to je stvarno jedna široka priča i generalno stvarno interes dece treba da bude interes celog društva. Jer, mislim, oni rastu u buduće ljude koji će da nam uređuju društvo. Stvarno treba tu da bude fokus. Meni je žao što se to ne vidi. Uvijek je nekako... A, pa rodila si dete sebi, kao, ča sad, ti si htjela četvoro dece. Tako je. Ta neka priča, taj neki narativ je nekako mnogo glasniji nego ovaj drugi. U stvari, s jedne strane se borimo za populaciju, a s druge strane, kada ih rodiš, onda ona praksa koja dolazi, pa kao... E, upravo to. I bukvalno se nameće, živimo u 21. veku i to je to što ti kažeš to pitanje, kao pa ti si ih rodila, tvoja je odgovornost. Jeste. Jeste, i baš sam skoro pročitala super tekst zašto je danas mamama toliko teško. I baš ja mislim da je pogodio srž problema, to je ta odgovornost koju si ti rekla. Nekada si imao zajednicu i ja radim na internetu i volim internet i kao toga živim i apsolutno je donio mnogo lepih stvari, ali činjenica da je prije si imao zajednicu i nije tu puno bilo pitanja šta bebi prvo daješ da jede ili noš dođe svekrva ili dođe mama i kaže to i ti kažeš dobro i kraj. E, sada imamo šumu informacija o svemu, od toga šta se prvo uvodi, da li beba spava sa roditeljima ili spava u svom krevetu, da li šta se prvo uvodi kao hrana. Mislim, za svaki aspekt odgoja deteta imamo gomilu informacija, oprečnih često, a glavna odgovornost je stavljena na roditelja da odluči koji će informaciju od toga da izabere za svoje dete. I to čak na majku samo. Zapravo da, u većini, mislim, u praksi to na kraju bude na majci. I onda nije ni čudo što imamo osjećaj ogromnog pritiska i ogromne griže savjesti i ogromnog svakodnevnog preispitivanja oko svake sitnice. Pre majke su nekako, ja imam osjećaj, ne osjećaj, nego bile su oslobođene. Okej, možda nije, mislim, nije možda dosta tu stvari, nije bilo dobro. Ali opet imam osjećaj da je sve odgovornost za sve stavljena na pojedinca, što ne treba da bude. Ne znam, od kozmetike sad, šta je toksično, šta nije. Ja stvarno ne želim da se bavim time u smislu da nisam farmaceut. Ja želim da imam sistem na koji ću moći da se oslonim kao roditelj i da kažem, ok, ova krema koja je na rafu jedne police i piše da je za bebe, aha, ok, ona je ok za bebe. A ne da ja živim u strahu i da čitam spiskove sastojaka i da razmišljam i da istražujem i da učim šta je toksično, šta nije. Mislim, stvarno, da li je fair da to bude odgovornost roditelja? I da li je realno da jedna majka, pored svih svojih obaveza, treba sad da... Ovo je samo jedan primjer. Sad je tu i ishrana i gomila drugih stvari. Da li sportići, da li ekrani, da li ne ekrani, gomila. To je ovako, bukvalno kao što sam rekla, šuma jedna u kojoj ti na svakom koraku moraš da praviš neku odluku za koju ćete sigurno neko iskritikovati i reći će nije šta god da si odlučio, da li ćeš da dojiš, da li nećeš da dojiš, da li ćeš... Svaka tema ima svoje dve, ali čak i nekad i šest opcija ispred koje ti staneš i moraš da odlučiš. Ja mislim da to je jedan ogroman psihološki pritisak i da zato mame se osjećaju toliko da ne izgubljene u svemu tome i prestrašene. Ja sam se stvarno tih stvari oslobodila, ali sam bila ta mama s Anikom. Čak možda ne toliko s Anikom, jer nisam se toliko... Mislim, ja sam generalno u tu trudnoću i porođaj ušla ovako... Što? To je najprirodnija stvar na svijetu. Mislim, to je donalo dosta problema, jer nisam se na vrijeme spremila konkretno za dojenje, pa sam imala gomilu problema. Sam mislila, pokazat će mi u porodilištu, a neće. Ili to je najprve šta staviš bebu u dosiki, ono, šta tu ima, kao mi smo sisari, nema tu šta, nauka neka, onda se pokazalo da nije, ipak moraš malo se pripremiš.
i stvarno ta strana, recimo, informacija interneta jeste dobra. Ti možeš da nađeš pomoć i podršku za bilo koji problem, ali definitivno imaš sa dve oštrice. A to sam htjela te pitam. Ti si s Anikom, taj period nije bio još, ja kažem, period korone, ali definitivno prelaska na samo online svega. Da, da. Ti si s Anikom imala školice ove koje nisu tada još bile toliko online, nego su bile kao školice. Ja sam išla tada u školice u okviru Doma zdravlja. Ne znam da su, možda su i bile privatno, ali... Tek je. Da, mislim da je to tek bilo u nekom začetku, nije se toliko ni znalo. Generalno taj, taj svijet influensa u roditeljstvu je negdje krenuo pre možda 5 godina intenzivno da, da rasti, da se javnost interesuje za njega i da mame prepoznaju važnost toga. Tad i nije bilo toliko ni profila koji se bave temama roditeljstva, niti tih školica. Ja sam išla u okviru Doma zdravlja. Značilo mi u smislu, što se tiče neke psihološke pripreme, da kao vidiš još tu ima žena koji su osu, pa razmenjujete neka iskustva, ali konkretno što se tiče dojenja mi ništa nije spremilo. Ja sam potpuno to ušla bez ikakvog znanja i imala sam mnogo problema. Kasnije sam sa Sergejom išla i na pilate za trudnice, i na jogu, i na, ne znam, i na te školice. I s njim je stvarno, ja se sjećam da je suprug 3 dana nakon porođaja mi je bio super lak i oporavak, da je on rekao, što ti dobro, mogu sam ja da odem kao na slavu kod mojih više, kad je kao, ne. Kao, možeš ti... Ne, u smislu, kako si dobro. Stvarno sam bila fenomenalno posle tog drugog porođaja i stvarno sa Sergejom je nekako bilo, valja kako je drugo dete, već si prošao kroz neke stvari, pripremio se bolje. Bilo mi je stvarno, mada i s njima dvojicom stvarno. Ja sam njih dvojicu dojela 2 godine. Ali samo je bilo fizički iscrpljujuće, to definitivno. Da. Ali znaš šta, nekako to prvo dete, smo uplašeni, imamo strah od nepoznatog. Da. I to onako sve kad se pomeša i to što ti pričaš i sad nenormalna količina informacija i to je ono što daje celu težinu, što se žene i izgube potpuno. Yes, yes. A htjela sam da te pitam, to kad si pričala, ok, ti nisi išla u te školice, nisu tada ni bile, išla si u Dom zdravlja, oni su tebi definitivno nešto pričali na temu dojenja ili šta god, jesu? Pa jesu, ali nešto da. Baš malo. Iskreno sad kad se setim, to je bilo ništa. A šta sam htjela u stvari da te pitam, da li misliš? Znači, mi svi dolaze ono 5 dana babica posle porođaja i to je ono najvažnije, mislim, majci koja se prvi put porodi jer je sve nepoznato. Jeste, da. Da li je realno, ja mislim da je to samo psihološka priprema, ali da li je realno da majka koja je fokusirana na porođaj, tačka, razmišlja o previjenju bebe, mijenjanju pelena, previjenju pupka, dojenju. Da. Znači nije fokus uopšte. Ja sam baš napisala jedan tekst još prije 5 godina na tu temu s Anikom, koliko mi je bilo, o čemu smo mi razgovarali na tim pripremama. Koji ćeš kolica da kupiš? Šta misliš koji garderobu? Znači, boja zida, da li ćeš... Neke nebitne stvari, zato što smo zapravo sve bile prvorotke, i nemaš pojma šta će zapravo da te dočeka kad se porodiš. Niko ti ne priča o baby bluzu, o postpartum depresiji, o tim nekim stvarno ne tako romantičnim stvarima porođaja. Koliko krvariš? Ja nisam znala koliko žena krvari nakon porođaja. Znači, tim stvarima nekako... Na tim pripremama su nas pripremali za porođaj. To je bila psihofizička priprema za porođaj. Apsolutno se nije doticalo teme šta nakon porođaja. A to što ti kažeš nakon porođaja, tebi prvim minutima već treba neko koji će biti podrška, koji već ima neko iskustvo, koji će ti uliti povjerenje. Ne samo povjerenje u njega, nego u tebe, da ti možeš i da dojiš i da presučeš i sve. Toga nam mnogo fali. Sad se mijenjaju stvari. Sad su stvarno stvari mnogo bolje. Sad imamo i dule. I gomilu tih školica i gomilu, stvarno sada je mnogo, ali to prije 7-8 godina nije postojalo. Mislim, postojalo u nekim začecima do kojih ti nisi mogao da ne dođeš, ono. Definitivno. I ono što pričaš, danas imamo savremenu majku, nekada je ta ista majka imala te neke svoje, što ti kažeš, selo, da, odnosno misliš na zajednicu, onu najbližu, a danas je majka savremena, sve zna, informisana je i tako posle porođaja ostane prepuštena sama sebi i onda kreće... A nekako mislim da je to selo pre
bolje opremalo mamu tim samopouzdanjem. Mm-hmm. Nije tu bilo sad pitanje, može, ne. Meni su u porodilištu sa blizancima govorili, dobro, vi nećete moći da dojite njih dvojicu, nećete imati. Sam u zonu, da, moći ću. Ali zato što sam imala dva iskustva pre toga, da sam mm-hmm. bila prvorotka, bi njima poverovala. Da. A prije, bar ono što ja slušam o svoje majke i bake, prije je bilo, nije se postavljalo pitanje možeš ili ne možeš. Možeš ovo, možeš, sve se smatralo da može. I mislim da u tom smislu sam, to samopouzdanje koje je dobijala majka od zajednice svoje, da ona može, mm-hmm. danas nekako, mislim da više zbunjuju majku sa tim informacijama nego što je ulivaju samopouzdanje. I da ona nekako ne zna ni kako da dođe sama do tog mm-hmm. momenta. Ja ne znam kako da posavjetujem prvorotku iskreno, evo sad iz ove, kako da je posavjetujem. Ne znam kako bi sebe posavjetovala sa Anikom, kako bi sebi ulila to samopouzdanje. E, možeš, sve ovo možeš. Teško je, jako je teško, ali kao možeš. Mnogo sam sumnjala u sebe. Tada, mm-hmm. mnogo. Da li imam kapacitete, da li mogu da dojim, da li umem da presuđem, da li znam da prepoznam potrebu svog deteta. Što je najbitnije. Da li ja stvarno imam dobar instinkt da znam šta njoj treba. Ja sam toliko u nekim bila, da kažem, ludilima, da je u nekim trenucima moj suprug koji je bio dosta onako smireniji, on je bolje prepoznavao šta njoj treba mm-hmm. od mene. Mene je to strašno bolelo. Kako ja sam je rodila. Niko ne priča o tim stvarima. Mm-hmm. Povezivanje sa bebom. Znaš, u filmovima hollywoodskoj daju bebu, majka plače, to... Ja nisam imala to. Meni su je stavili, ja sam bila u šoku, u fazonu. Ovo sad moje dete... Mm-hmm. Znam da mi je babica rekla, pa ajde poljubio. Meni nije palo pamet da poljubim svoje dete. Totalno sam bila... Govorimo o prvom detetu. O prvom, da, o prvom. Totalno sam bila kao, znam, kad su je... Pošto je taj, dalje postoji taj, ne znam sad da li se menja stanje u porodilištima, da ti ostave bebu s tobom, ne da odnesu negdje na dva sata. Ja znam kad su... Sad je odnesu na dva sata. I to što bez obzira da li je carski, prirodni. Da, stvarno greška ogromna. Mm-hmm. Mislim da to stvarno su neke prakse u našim porodilištima koje moraju da se menjaju. Mm-hmm. Znam, kad su je odneli, sam ja bila u fazonu, ne znam šta se desilo. I isto sam i taj tekst napisala, ima ona rečenica sa rođenjem bebe, rodi se i majka. Ali ja mislim da ta majka se rađa u ciklusima i da je to faza, proces. Da se to ne desi s tim jednim pogledom. Mislim, nekima se desi, ja ne kažem, ja pričam o svom mm-hmm. iskustvu, neke majke stvarno se odmah povežu. Meni je to bio onako proces, kroz brigu o njoj se dešavalo to povezivanje. Ali taj prvi moment, onda sam bila ono, šta nije u redu sa mnom? Šta nije u redu sa mnom? Ja sam bila vozona sa mnom, nešto nije u redu. Onda poslije kad sam pisala o tome, na svom profilu mi se gomila mama javila, hvala ti kao koliko mi ovo znači, koliko i meni se ovo desilo, ja sam mislila nešto nije u redu sa mnom. Znaš, kao gomila tih nekih stvari se čuti, ne priča se, kao da su tabu, a normalne su. Mm-hmm. To ne znači da ne voliš dete ako se nisi odmah na klik isti povezala s njim. Ali ja mislim da je taj suštinski, nije to problem, ali ta malo ono, suštinsko ono klik koji ne postoji je nemanje te prave pripreme. Mm. A i od društva i od porodice. Pa i sam čin porođaja u porodilištima gdje si ti objekat, a ne subjekat. E, bravo. Gdje tebe porađaju, a ne porađaš se. Tako je. I to utiče mnogo. I to što ti dođu, evo, poljubi bebu i nosimo je. Da. Kao da je taj moment, znaš, kao dosta je tu medikalizovan taj cijel mm-hmm. proces koji bi trebao bude topliji mnogo. Mm-hmm. Treba bi topao jedan proces mm-hmm. da bi se desilo tog. Mislim, ti si go sa onim nogama na onome, ušivaju te neonska svetla i kao, sad kao tu treba se desi neka magija. Kako? Mislim... Kako? Pa jeste. Tek, mislim, meni je lično potreban taj neki intimnije neko okruženje, ako je to bila soba, nebitno, ali već nisam u operacionoj sali, nego sam u sobu i u sobi imam bebu pored sebe i to je već drugačiji neki nekako ambijent. Mm-hmm. Mislim, u toj operacionoj sali, stvarno. I pritom taj osjećaj da si kao na traci, da si jedna brojka koja upravo mora sada da ide dalje jer ide sljedeća, gužva je, a pritom tebi se dešava najbitnija stvar Absolutno. Na svetu i pritom te pomera ono meni iz korena. Meni je tako žao što se taj porođaj je tako. Aha.
prošao, da kažem. Mislim, i drugi isto, isto sam, ali ajde, ja sam bila sada više u procesu sa tim iskustvom. Ok, s njima dvojicom sam se na carski rez, bila sam budna, u spinalu sam se porađala. Mada nije ni to neka bajka kao što ga predstavljaju. Znam. Da, opadne ti pritisak, znaš, ono kao nisi ti baš ni tu prisuta. Namjerno sam htjela da ne idem u totalnu anesteziju da bi bila, tako da... Ne znam, jasno mi je da neke stvari ne mogu da se menjaju, ali mislim da dosta stvari može da se menja. Mm-hmm. Što se tiče samog porođaja i tih prvih sati nakon njega. I bukvalno tog odnosa pojedinaca, ali stvarno jeste. Odnosa pojedinaca prema ženama. Ima ona izreka, majka nikada neće zaboraviti kako su se obhodili prema njoj. Tokom porođaja i prvim danima, nikada. Ja stvarno, ti dani su tako u živom sećanju i osjećanja. Ono, sam proces ulazak u porodilište i sam početak porođaja, meni je to toliko živo u sećanju i ja mislim da nikad neće izbledeti. To prosto ostane i mnogo je važno to. Mislim da kao društvo nismo svjesni koliko su važni ti. I odnos prema majci i cijela atmosfera porođaja da je stvarno krucijalna za taj početak tog odnosa. Ima divnih žena, ima divnih doktora, sad pričamo uopšteno. Ima stvarno, ali ima nažalost i onih manje lepih slučajeva gdje otprilike zaista se pitam za te ljude. Znači ti ako radiš u porodilištu, moraš da budeš spreman na to da svaki dan daješ 100%. Mm. Jer ako nisi, radi negdje drugdje. Nemoj da ti to bude rutinski posao. Jer se ti obraćaš ženi kojoj se to dešava prvi put u životu ili ono... Okolo najranjiviji moment. Da. Najranjiviji. Ne postoji ranjiviji moment. Jest. I ti ne možeš toj ženi koja je u najranjivijem momentu da kažeš ma, nećete vi to moći. Ili što si ti dobila kao nećeš moći da dojiš. I sad upravo to. I sad neko ko se prvi put porodio, mislim... Da, to je to, jer ja sam zbunjena, ne znam šta mi priča, šta mi kažu, tako je, sve mi je prvi put, to je to. To sam prošla s Anikom, s prvom. To mi je stvarno, sad kad dajem tu jelu, tako mi je žao da. Što prolazi kroz sve to, kroz totalno, meni je bilo neprijatno da pitam. Da. Meni je bilo neprijatno pitam da tražim pomoć. Nekako ili... je atmosfera bila takva, kao... Svi smo u žurbi, da. Svi smo u žurbi, nema mi vremena. Ne? Ti, znaš, onda da pitaš žene u sobi, sreća da imamo tu zajednicu, stvarno to majka za majku, stvarno ja sam imala predivno tu iskustvo i dan danas se čujem sa nekim ženama s kojima sam ležala u tim sobama. Stvarno, bar smo se nalazile jedna drugoj, ali ne smije se na to... Oslanjati, da se na tom nivou ostavi. Mm-hmm. Kako će se sad neko snaći, da će uspjeti da pita, ne pita, ali što god. Da, samo sistemski fali jedna onako podrška laganije i prolaska kroz sve to. Ajde, sad smo uozbiljili, a i treba da uozbiljimo, jer ovakve teme zaista treba da što više pokrećemo. Ali taj neki... period dok još nisi bila majka, pa ćemo sad preći na period kad si bila majka. Taj period dok nisi bila majka, mene baš interesuje kako si ti sad, ajde navešu ti neki konkretan primjer da shvatiš šta hoću da te pitam. Ajde. Sad ti šetaš parkom i vraćaš se sa posla i ti si u svim svojim obavezama kao misliš da si mnogo zauzeta. To je to, da. Da. Pa kao treba sutra i sve se to dešava u tvojoj glavi, ti sad misliš da si ti prezauzeta, da si, da nemaš vremena. I tako ideš i sad prolaziš tamo kroz neki park, recimo. Dobro. Ako si prolazila kroz park. I vidiš mama ono gura kolica i otprilike gura kolica i šeta dete pored. Ja, da. I ti pomisliš, ja, kako je njoj lepo sada, ona lepo se šeta po parkiću. Da li si imala tu taj osjećaj ili si mogla da zamisliš tada kao da ona ima ovo? Ne. Kako je u stvari u tvojoj glavi izgledala majka iz te perspektive kada nisi majka? Ja sam napisala jedan tekst, isto svako nikad, koje rekoh pa porekoh. Baš na temu tog mog doživljaja majčinstva. Znaš, ja sam uglavnom to zamišljala kao iz hollywoodskih filmova, jer kao nekako o majčinstvu i roditeljstvu uglavnom najviše gledaš takve neke priče. Da. I moj suprug i ja se stalno smijemo kada poljube decu, kao stavi u krevet, i kao lako noć izađu. Mislim kao,
kad će ovo da se desi? Znaš, leži sa njima, četvrovo čitaš knjige, uspavljuješ, boje se, oni spavljaju tebe. Pa čekaš da zaspe, ono, razumeš, kao, dobro. Ovo, i stvarno sam dosta osuđivala, moram da priznam, kao ja ne bih nikad dozvolila meni dete se baca po podu ili da ga ne znam šta radi. I izvinjavam se svim mamama koje sam ikada kroz tim svojim mislima neiskusnim, nesvesnim potpuno osudila. Ali zamišljala sam to kao daleko drugačije i lakše i zamišljala sam to kao jednu večnu avanturu. Ti se stalno nešto igra sa svojom decom. Oni, znaš ono, bukvalno hollywoodski film. Da. Kako gledaš porodicu u hollywoodskom filmu, svi sede za stolom, jedu, nema hrane po podu, nema dece koje neće da jedu, nema tih jurisa. Znaš, ti neki momenti, totalno staneš neka... Staneš igračke. Da, i uvek raspremljena kuća, uvek sve čisto. Deca koje se spakuju za školu. Ćao, iza, mislim, strašno, strašno nešto. Treba da se snimi film da se vidi tačno kako je, da ne se lažemo. Pa real. Da, tako da nisam imala stvarno, ali mislim da... Ja sam recimo prvo društvo dobila dete i osetila sam to kako je kad ne shvataju, ne da neće da razumeju, nego ne shvataju kroz šta prolazimo. Ja znam, ono, ljudi nam dođu na babine, jer sad mi smo imali veliko, mislim, dalje imamo veliko društvo, samo sad, ko ste s kim viđala, okej, okay? Veliko društvo. A si to, prekinući, da se i to izmenjalo, recimo, da li osjećaš da se malo izmenjalo u posljednjih, recimo, 4-5 godina, kao da... Odjednom, šta, nema. A ne, mislim da nema vremena, ja mislim da smo u tim nekim mašinama gdje ti dođeš i uveče samo želiš da legneš, da pustiš neku seriju i da prosto ne osvešćujemo taj moment da sada moramo ipak malo se trudimo oko tih stvari. Mm-hmm. Valjda nam je dosta svega, oko toga se svega trudimo, smo po zoru, pustite me da ležim, gledam neku glupu seriju. Može se previše truditi. Ali meni su prijateljstva stvarno moja ono... neka baza podrške i ja odatle crpim energiju i to je stvarno mi je neophodno da preživim. tako da ja pronalazim stvarno vrijeme za to, pa makar i manje odspavala. Izaći ću s drugaricom, ćemo otići na kafu ili ćemo povesti decu pa ćemo sedeti kod nje pa nek se oni igraju. Mislim, nalazimo načine stvarno da održim to. Naravno, to nije kao pre. Ne može više da bude to spontano, kao što smo pre navikli. Ali sve su to stvari na kojima se mora raditi. Ja mislim da ti roditeljstvo ovako i sve tvoje odnose apsolutno izvrne na 100 i sa roditeljima i sa tobom samom i sa suprugom i sa prijateljima i ti konačno vidiš, stvarno vidiš i onda tu dođe do određene čistke. Sve ono što je bilo škripalo i šta god će neminovno nestati jer prosto iziskuje energiju i da se održava prijateljstvo koje nije zapravo bilo na nekim čvrstim osnovama. Ja mislim da ti ništa ne pretumba život kao dolazak deteta u tom smislu. Da stvarno kreneš da analiziraš hteo ne hteo sve odnose u svom životu. Da ti postanu jasniji ili prosto pređu na taj neki novi nivo gdje zahtevaju neke nove stvari. Ti onda vidiš gdje možeš nešto da očekuješ, a gdje više ne. I to je dobro iskustvo, iskreno. Meni je donijelo onda mnogo čvršće stvari, možda manje ljudi, ali apsolutno čvršće odnose sa kojima da znam šta očekujem, šta ne očekujem. Uh-huh. A znači ti si prva postala majka i nisi imala onaj moment da... Ja sam prva postala, a to sam krala ti ispričam, recimo dođe nam društvo na babine. Eto, naš. To. I sad ja Aniku dojim ili ti ne dojim ili nebitno mučimo se sa tim. I sad kao neka kultura babina podrazumeva dođeš na sat, sat i po i to. Ne, nam su ljudi ostali po 5-6 sati do 2 ujutru, nas dvoje kunjamo. Ja ih ne krivim. Aha. Ih apsolutno ne krivim. Ja krivim sebe što nisam znala postavim granice. Što nisam rekla, ljudi, izlazite napolje, hoćemo da spavamo, ono, hoću da podojim dete u miru. Kao. I sad mi nije jasno što nisam tada postavljala. Više sebe krivim što nisam znala postavim granice. Mnogu noć u društvu koje, šta oni znaju šta je dobiti dete. Mislim, nemaju to iskustva ljudi. Ali opet ne treba kriviš, to je opet ono isto. Ne treba kriviš sebe jer nisi niti znala. Ne, nisi ti bila tu sve moguće. A ne treba kriviti nikoga, samo imati razumevanje imali za sebe. Imali smo i mi to i to je nevjerovatno. 1, 2, 3 noću. Da. I to.
Yes, ili ti zakasne, ti dođeš, e, super, nam odgovara oko 6, znaš, ona računaš da malo vide bebo, na ti, kad oni odu da nju uspavaš, pa oni dođu nekad, na žokasne. Kao nekad. Da, da. Ovaj, tako da, ovaj, bilo je tih momenata, ali dobro. Reci mi, jel svi ti prijatelji imaju sada? Imaju, imaju. Da, da. I šta kažu? I kažu mi, da, kažu mi, baš me skoro jedna drugarica, znaš, ja sam tebi za neke stvari, samo sve mi bilo kao ono, kao, ja ne bi tako, rekao, znam, ja sam to radila, sve to kroz poprođen, kao, izvini, rekao, ma... Samo ti je legano. Sve okej. Okay. Dobro, mi nisam govorila te stvari, a ja se budim često po noći. Da, da. Da, da. Da. Pa dobro, ovaj, definitivno i ovo što si malo prije pričala za ovaj, i taj porođaj i ti prvi dan i sve, definitivno nam fali iskustvo. Mm. A u tom iskustvu neka vrsta podrške i ole normalne neke pripreme. Mm. Ništa tu ne treba sada nešto posebno, ali malo neke pripreme, konkretne pripreme. Ali kako dobijaš podršku? Tako što se cijelo društvo uči. Tako je. Određenim stvarima. Mislim, nisam ja mogla da očekujem od svojih prijatelja da će znati kako da mi pomogne, zašto treba da mi se nađu. Ako mi nismo prethodno razgovarali o tome, ako ne postoji neki narativ u društvu, što, kako, ne znam, upam, kako se odlazi na babine, znaš, ono kao... ako ne postoji iskustvo, da moraju da postoje... Pa ne, sve stihijski ide. I da, ovaj, svi se nešto u hodu snalazimo. Mada su nekada, nisu postojala pravila kako se odlazi na babine, ali postojala su podrazumevanja kako da, se odlazi. Da, da, da. A danas smo svi mnogo brzi. Ovaj, ali znaš kako je pre bilo? Ti si žive u zajednici i onda dođu gosti, majka bude dobar dan, posedi 5 minuta, čao, i ode u sobu svoju, zatvori se s bebom, ostanu onda suprug ili nebitno sekrva kogod i budu sa gostima. Sad su... Okej, okay, promijen, hvala. Sad mama sprema ručak. Mama sve, mama kuva kafu, mama, tata nebitno, oboje su tome. Da. Ja stvarno ne volim, moj suprug je od prvog dana ravnopravno sa mnom oko dece i dan dana. Ja sam malo prije pitala, kako ti odeš na koncert, kako ti ostane s decom? Ja kao, pa ko ostane? Kao on sam, svim četvoro. Da, mislim, stvarno sam imala to od njega, ono, definitivno. I vidim da tate... Da se menja mnogo to, idu tate ka tome, se više viđaš tate po parkićima, vode decu u supermarket, mislim, menja se, odlično, da, kako da. Ne. Pa mislim, stvarno ne znam kako bi ostale mame da su same u tom, da su samohrani roditelji u braku. Ima toga i danas još uvek, ali ovaj, mislim da polako se menja i da će postati mamama lakše. Nekako je ošće da ovo negdje, ne zato što sam ja roditelj, ali da je možda najizazovniji period za biti roditelj. Yes. Jer u nekom svom tranzicionom periodu između tog starog, kad si imao selo, kad si imao zajednicu, žene postaju u smislu samosvesne da žele da se obrazuju, da radi, što apsolutno podržavam. E sad je potrebno da se tate uključe sada opet, da se uključe u zajednicu da bismo onda imali jednu zajednicu koja može sad ovo novo savremeno društvo i porodicu da, da izvede. I bilo bi dobro da počnu i društvu stvari da se menjaju i prilagođavaju ovim nekim savremenim tendencijama. Da ne ostajemo u onom starom, a porodica se krucijalno promijenila. Mi smo i dalje u nekom starom sistemu, a porodica apsolutno više nije ono što je bila. Mm-hmm. Potrebno je definitivno tu da se stvari. Mislim da to jedino pritisak nas mama mora da radi. Pa, drugačije se. Ja mislim, to je taj moment postavljanja granica i traženja. E, ja ne mogu ovo sama, meni treba pomoć. Mm-hmm. Zašto je problem tražiti pomoć? I treba da se oslobodimo te uloge žrtve i uloge ja sve moram, meni sad treba, potrebno mi je, ja kažem ta rečenica, potrebno mi je fenomenalno u komunikaciji. Meni je potrebno sada da ja odmorim. Ajmo da vidimo kako da se organizujemo da ja odmorim, jer ako ne odmorim, neće nikome biti lepo u ovoj kući, ko ja budem nervozna i na ivici svih živaca. I to kad svi shvate, to je onda porodica kako idemo, zdrava porodica, funkcionalna, koja će izrasti deca kako želimo da nam grade budućnost. Bravo. Ali vidi... Čekaj. Dobro, i to je jedno... I to mi majke podnosimo, znači kada smo mi bolesni, preklađene, to je nebitno, mi se usput sve rešavamo. Da, ali da. Sad razmišljam dok ti pričaš majkama, taj tranzicioni period sada, znači jer ja imam osjećaj da je danas majkama 21. veka kao
da me ne shvati neko pogrešno, ali kao dete radoznalo kome je ponuđen YouTube na izvolte i sad ide nenormalna količina informacija, a ti, majko, moraš sve to da upiješ. Mm-hmm. Ti moraš da, što ti pričaš, i najbolju hranu da koristiš za svoje dete, i da razmišljaš tome kakvi su sastavi te hrane, i da razmišljaš kako ćeš da obučeš svoje dete. Aha, danas imamo 501 opciju, pa imamo internet, poručuj sa interneta, pa ne možeš ti da poručuješ sa interneta jednom klikom, nego treba malo da istražuješ, jel tako? Da se razumemo. A nekad odeš jednom u 3 mjeseca, kupiš tri stvari, dođeš kući i ne opterećuješ se. A danas listamo svi od hrane do odeće, do nekih organizacija silnih rođendana, gluposti, to su sve, nisu budalaštine, ali jesu gluposti koje opterećuju samo jednu osobu. Pa da. I sad zamisli to malo dete, pustiš mu YouTube, ono odslušalo 1000 pesmica i kaže, ajde sad to sve primeni, što si, sad ti to... Da. Pucanje sistema može se desiti samo da pokušaš da primjeniš sve ono što ti nameće danas 21. Jeste, jeste. Da, tu nekako moraš naći svoju dozu, definitivno. Da. Mislim, znaš, često me kažu koji ti je savjet. Ja nemam neki sad da, sad ću ja da vam kažem, ja imam 4 djece, sad ću ja vam kažem. Ja stalno ponavljam to kao, a samo ajmo da gledamo tu djecu. I da gledamo sebe i to kako se osjećamo, da osvestimo to kako se osjećamo u toj ulozi i šta nam je već preko kapaciteta, da priznamo sebi ograničenje kapaciteta. E, ja ne mogu i da budem mama koja će i da radi, i da se igra s decom, i da kuva non stop zdrave obroke, i da ne znam te ni ja šta, zato što me neće biti, ne mogu. I da budem u miru sa svojim kapacitetima. Ok, ovdje ćemo sada pravimo ove ustupke, šta je meni najvažnije, ja hoću da moja deca odrastaju uz jednu normalnu ženu, uz neku stabilnu osobu koja nije na ivici nervnog sloma non stop, zato što stvarno mislim da to jeste najvažnije, apsolutno. Znači, pre toga šta su pojeli, pre toga da su pogledali crtani sat vremena ili nisu uopšte i pre bilo čega drugog, treba im osoba koja ima stabilan nervni sistem da oni uz tu osobu se osjećaju sigurno. I to je to. To je meni prioritet i sve ostalo će da ide ispod toga. I to je to. I to je jedini savjet koji mogu da dam. A to kako će osjetiti je opet na nekom individualnom planu. Osjetiš sebe, osjetiš svoje dete, posmatraš svoje dete, kako se osjeća, kako se ponaša, kako se nosi sa stresom, da li uspeš brzo da ga umiriš kada je upalo u tantrum ili to traje satima. Sve su to neki pokazatelji da ti možda prepoznaješ dinamiku jedne porodice i da su stvari u ovom smislu kojom pričam dobre ili na njima treba malo poraditi i neke stvari pustiti ili tražiti pomoć, angažovati ženu da ti čisti kuću ili nebitno, šta god da je tvoj neki recept da vi u porodici kad uđeš da imaš neku atmosferu koja je prijatna, to mi je glavno merilo. Sve drugo, naša. Super da imaš informacije. Ja nemam ništa protiv informacije. Želim da znam. Naravno da me interesuje da mi se desa što zdravije hrane. Ali, brate mili, ako večeras ne mogu da napravim proju ili ne znam šta, skuvaću makarone sa sirovi, čao. Samo nek su siti. Mislim, ne treba ići u krajnosti. Ja mislim da su krajnosti nešto što zna da iscrpi. Apsolutno. Pogotovo krajnosti na svim poljima. Ok, neka stvar ti je važna i guraš nju zato što iz svojih nekih razloga smatraš da je važna. Si u miru sa tim jesi. Ali, znaš, kao gurati na 6 frontova u krajnosti, to ja ne znam ko može da postigne iskreno. Ja ne mogu. Tačka. Pa jeste. E, a velika je stvar to reći. Pa, dobro. Ja to baš često govorim. Pa, i nastavi. I hoću. E, ajde te pitam pred porođaj, tih nekih mjesec dana. Mm-hmm. Koje su to neka osjećaja? Bilo je vjerovatno raznih osjećanja, ali koja su preovlađujuća osjećanja pred sam porođaj koja su tebe okupirala? Šta je to ono o čemu si najviše razmišljala? Pa dobro, brine se kako će proći porođaj. Da. Mislim, meni su značile te psihofizičke pripreme, ali ti kao razumeš šta tvoje telo radi tokom porođaja. Nekako kad je neka stvar, mi se plašimo nepoznatih stvari, znači strah stvara i nepoznate stvari. Kada je ti nešto poznato, imala sam... Pitala sam se kako će proći. Nisam puno, kažem ti, razmišljala, pogotovo s prvom šta će biti posle. E, sa blizanačkom trudnoćom,
Sam mnogo razmišljala šta će biti posle. Što me nije brinuo porođaj, bila sam u zonu, ok, porođaj, kao, ajde, pusti porođaj, kao, šta ćemo mi posle, kad ja dođem kući s dve bebe, a čeka me dvogodišnjak i četvoro i pogodišnja devojčica, kao, he, razumeš, kao, ćao. Mislim, ti znaš da ti za jedno dete, to stalno govori jedna drugarica, stalno setim, one tvoje, nije važan broj dece, nego koliko odraslih imaš na taj broj dece. Znaš kao, ok, bit ćemo suprug, ja, njih četvoro, mama, nama treba još neko. Nama treba još neko. I angažovali smo stvarno devojku koja nam dolazila tipa 5 sati dnevno i obožavam tu ženu, znači toliko mi je olakšala to. Tako da, u tim... Kažem, vidi koliko je to malo. Znači, da. Neko ne razmišlja o tome, pa nisi ti sad njom, s njom narednih godinu dana. Da, bilo je 6 mjeseci. Tako da. Je. A znači ti... Kako ne, da. Pa kako da. Ne. U tim, kažem ti, recimo, pred porođaj sa Anikom se razmišljala, pošto sad čemu se razmišljala, šta ćemo, koju ću kulica kupiti, kako ću ofarbati sobu i razumeš. A već u blizanočkoj je bilo ono, a kako ćemo se mi, okay, kako ćemo se mi organizovati da to, da budemo svi okej? Okay? I deca, znaš, brinulo me dosta i njih dvoje, ono, ja sam nestala praktično za njih. Mislim, trudila sam se ja da budem tu. Pisala sam i o tome i to je ženama mnogo značilo. Taj moment gubljenja konekcije sa Sergejom. I to je trajalo mjesecima, da je on prosto, Anika je drugačija energija, Anika traži sebi. Ja i daj meni moju pažnju i ona se izbori. A i starija je bila u tom momentu. Starija, da, drugačije, prosto drugačije. Mada čekaj, Anika je isto imala godine kad je Sergej došao. Da, da, da. Ali definitivno drugačije. A on se povukao nekako i vidio, ok, ja ovdje ne mogu da se... I mi smo bukvalno... Znaš kad... Mislim, znaš i sama, taj osjetiš da se tu izgubila konekcija. To mi je mnogo teško bilo i to mi je nekako bio možda najteži moment što sam bila svesna da nemam trenutno kapaciteta za sve njih četvoro. Ali je bio tu suprug. I onda se Sergej okrenuo njemu, njih dvojica su, što je sjajno, oni imaju sad neki svoj svet i naravno ta konekcija između njega i mene se posle povratila i sad je stvarno sve... super. Ja se dosta trudim da to vrijeme jedan na jedan, bez obzira da li ih ima četvoro, desetoro ili dvoje, vrijeme jedan na jedan s detetom. Ja, to je tako dragocena stvar. To je tako nešto na čemu moramo da makar to bilo 2 sata, nema, to ceo dan. 2 sata da ti izađeš, prošetaš sa svojim detetom, ne morate ništa raditi. Anika i ja preko već šetali tu po kraju, otišli u pekare, ne znam. Koliko njima oni se transformišu. Yes. Tek vidiš tada koliko im je to bilo potrebno. Koliko ono dete koje ti gledaš kada smo svi tu u gužvajcu, kada se ona bori za svoju pažnju, zapravo to nije on. On je ovo kad ste jedan na jedan. I koliko tako mu da, stvari nedostaje. To. Da, tako da ti opet ne znam sad ću što odgovorila na pitanje. Što se tiče tih posljednjih mjeseci pred porođaj, različite su totalno misli kada imaš, kada čekaš prvo dete, kada čekaš treće i četvrto. Nekako pred onaj prvi razmišljaš o sebi, jel da? Pa da, da će sve dobro proći, da, da ću, da, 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 ti si... A ono drugo, pa sad tebi treće i četvrto zajedno, ne znam, meni je na tom putu do, kad drugo dete dobiješ, ušte ne razmišljaš o sebi, o porođaju. Da, razmišljaš prvo o prvom detetu koje si ostavio u kući. Upravo to. Znači, to je, jest. To je katastrofa. Jest. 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 I otprilike neko prvo razdvajanje na duže. Mm. Da. Da, i da. To je za majke koje imaju te razlike, a najčešći je to slučaj 2 godine. To je onako... Pa jeste. Mislim da je to najbolniji moment sa drugim. Jeste, jeste, jeste. E sad to kažemo gnježđenje. Nesting sindrom. Nesting sindrom, da. Tih nekih mjesec dana pre, to je ono što si rekla s prvim detetom, si imala otprilike šta će kako izgledati. Pa imala sam ja sa svakim. E pa, a dobro, zato što sam ja taj lik, ja volim to, misli, ko mene prati zna, ja volim da šaram po zidovima, da tu nešto. Sad, sa prvim sam imala mnogo više vremena, da. Ali mislim, ja sam blizanočkoj trudnoći, moja mama, što nisi normalna. Ja sam krećila zid onom Saharom, ne znam da li se sećaš toga, sa ovolikim stomakom, 9. mjesecu, pela se na stolicu, kažem, ti, mama poludila. Sa blizancima. Da, sa blizancima. Ja kao, što da radim po cijel dan u kući? Imala sam, meni je to super, ja to baš volim. Baš mi je to bilo ono nekako, treba žene pustiti to, da, to je neki taj, valjda i taj psihološki moment pripreme za dolazak. I možda sklanjanje nekih briga na taj trenutak, znaš, ono kao ne razmišljam, yes. Ono razmišljam, jo, vidiš što je lepo, sad ću ja tu zamišljaš to kako će biti kad ta
beba dođe. Mislim, postoji nebitno sad taj zid, ne vidiš više kak upadneš u haos. Ali, ali ja sam imala sa svakim. I ne znam, Marika imala jednu postavku iznad krveca, Sergej drugu, njih dvojica treću, znaš, ono. Tako da to sam baš voljela. A i to je lijepo. Mislim, treba to da, ko želi, naravno, neko ne razmišlja o tome, pa ima ja nešto vola, svoje. Da. Ali to je onaj neki lijepi deo koji je lekovit, u stvari. Jeste, jeste. Mislim, meni je generalno stvaranje, eto, toliko si me sada nahvalila ovom predstavljanju, sam kreativna. Pa meni jeste ta neka kreativnost i stvaranje, meni je to ono što me vraća meni. Znaš, to je ti ono, jer mislim da svako od nas samo treba da prepozna šta je to ono nešto što te puni energijom, da ti onda imaš za sve ovo što ti uzima. Znaš, ono, i ako to zapostaviš, onda ovo stvarno sve strada. Znaš, ono, ja mislim da sad je toliko se priča o tom self-care-u, mislim sad se ode to u neku drugu krajnost, ali mora da postoji taj jedan moment osvješćivanja, je ljudi, meni sad stvarno treba ovo da bi ja došla pred vas pune kape, što bi se rekao, ne prazna. Jer kad si prazna, nema šta da daš. Mm-hmm. Meni taj neki kreativni moment i to pridruženje sa prijateljicama nekim, to su stvari koje mene pune. Mm-hmm. A misli da si perfekcionista? Da. To su svi smo mi, to ti je sve trauma. Traume. Znači, ono, odvojimo jednu posebnu. Da. Neka, samo polako, popij malo vode. Mislim da si perfekcionista i da otprilike da ne radiš sada ovo što radiš, da bi morala da radiš nešto drugo kreativno, da. Što te puni, ovo da, o čemu da, ti pričaš, da. Jer ti ili ćeš tako raditi ili... Jeste, da, stvarno sam što ga tiče. Da. To je s jedne strane dobro, jer kao te tera na usavršavanje, a s druge strane stvarno bude toksično da ti se onda u nekom momentu blokiraš zbog svih tih sumnji koje imaš u nešto. Ja sada, inače, pišem slikovnicu koju hoću da ja ilustrujem, da? Ti ne znaš koji je to. Pa ja pišem 2 godine. Znam. Slikovnicu, razumiješ, završam svaki ženost, toliko pišem. Vede ljudi, kad bi sretno od ulici, kažu, ja, tvoji tekstovi, nemoji rilovi, nemoji šta god, tvoji tekstovi. Yes. I ljudima, ja, ti ne znaš koja je to patnja. Ti ne znaš koja je to patnja u glavi mojoj, da ja konačno budem zadovoljna. Mm-hmm. I znaš, s jedne strane, to je agonija. Želim toga malo se oslobodim. Pa neki izađe kako god, nekom će se vidjeti, nekom neće, neko će biti genijalno, neko će biti šta, ova se loži, razumeš? Ali ja mislim da veliki kreativci imaju taj moment. Pa da. Do određene doze preterivanja, aman, seci, kraj. A, dobro jeste, je, ostavi jeste, to, jeste, idi jeste, dalje. Jeste. Da. A pogotovo, ajde sad što se tiče Instagrama, kao, valja sad tu navika, ja imam jednu divnu publiku, ja sam toliko, mi je udobno na Instagramu, ne mogu ga ti opišem, i onda hvatam sebe kako uopće ne želim da idem na druge mreže, jer kao, sad taj proces, znaš, građenja publike, da te ljudi upoznaju, da znaju ko si ti, da ti ne izvlače rečenice iz konteksta, znaš, kad te ljudi prvi put vide, izvući će neke svoje zaključke, mislim, svi mi izvlačimo zaključke. Da. Ali ja na Instagramu stvarno imam jednu predivnu zajednost koju se toliko udobno osjećam da ja budem ja. Mm-hmm. I onda tu, i nemam taj problem kao, dobro, ovaj tekst je mogao biti malo bolji, kao nema veze. Ali ovo je već neka stvar da ja hoću da doprim i do ovih ljudi koji nemaju pojma ko sam ja. Mm-hmm. Naš, ono. I onda taj moment je kao, kako? Ali ti u stvari to nešto dokazuješ sebi da. Što... Nema potrebe. Što nema. Da. Završi to što pre seci. Okay. Pa, a tamo proleće, leto. Tamo. Jesen. Da ćeš ti, da sljedeće godine u ovo vreme. Da. Ali nemoj. Da. Bolje proleće. Pa jest. Ja mislim da je lepše na proleće da ide ono cveta, sve i buja. Pa da. Mada mi smo imali sada proleće. Jeste. Da, stvarno smo brnuli proleće i jesen. Totalno. Dobro, baš mi je drago za to i da li, ajde ovo da bude onako jedno usput pitanje, da li si imala ono tokom trudnoće ona neka pitanja i konstatacije koje kao, ne znam, za koji je pol bebe ili tako, ili, mislim, ne mora čak ni to, nego te neke konstatacije koje su kao, znaš, to se zna kao, pa...
A dobro, da. Imaš to uvek, da ti ono nepoznate ljudi na ulici komentariš. E, ali to pitam, ne poznati, ne ljudi sa tog Instagrama, nego potpuno ono, šetaš na ulici i... Jeste, da. Si imala to? Da. Pa imala, ali šta znam, meni to, ja sam u trudnoćama, ja sam stvarno imala lepe trudnoće, sve tri. I ta blizanačka koja se očekivala bude komplikovana i sve to. Na kraju sam se porodila u 40. nedelji i carskim rezom, njih dvojica nisu planirali da izađu. Iako smo svi očekivali ono početku, već čim uđem u deveti, to je već bilo kao, zašto je doktor moj kao, ja ne mogu veriti, ja sam bila fenomen tamo njima. A kad se porodila su dolazili da me vide, doktori i drugi, mi došli samo vas da vidimo, kao žena koja je rodila blizance, jedan je imao 3,2 kg, drugi 3,5 kg, znači... Razumiješ, dolaze me vide. A jeste, da, sjetila se kad si to objavila, pa... Da, ljudi su stvarno, eto, bilo im lepo kod mame, šta da vam kažem. E, bilo je, ti uvijek biva, ti... To se na tebi uopšte nije videlo. Pa da. Mama moja, šta si bila zastrašujuća, ogromna, ne znam. Mavisa moja je bila, ona je stalo nešto tako gledala. Hoću pasti, hoću samo se prevrnuti onolika. Ogromna sam bila, ne znam, valjda nisam delovala ljudima, ali ja sam stalno sam ovog stomak. Nekad znam kad sam legala na sto, on se ovako prevalio. Nije, stomak jeste, ali mislim blizanačka trudnoća. Pa dobro, da. Ali te konstatacije u trudnoći, nije, ne znam, ja sam toliko bila valjda srećna i ništa meni to nije smetalo. Ali, kad sam se porodila sa Anikom, ja mislim da je problematičan i taj moment kad se majka zapravo porodi. Okej, ima i ono zastrašivanja budućih porodilja i trudnica, mislim. Vidjet ćeš ono. Meni nisu me to, ali kažem ti kad se porodi ti komentari ono nepoznatih ljudi, kad ti beba plače, on ti kaže gladan ti majko. Ja sam ludila od toga. Ili u parku. Izurila si mi čarapice. Hladno mi, znaš, kao obraća se bebi, u stvari tebi, ludela sam od toga, stvarno sam ludela, svađala sam sa babama. Vidi ono, kako mi je mama izurila. Gospodja, sam je vaša jesi. Jesam. Ne, a već sa drugim zapravo, šta ja mislim da su pravi? Ja sam jedan babi, gospođo, zašto niste sad kod kuće? Jeste skoli ručak u unučićima, da li imate unuke? Ona me gleda, pa čekaj, šta me pitaš? A znaš šta mislim da je tu? Krucijalno. Šta sam ja primetila? Meni sa Sergijom uopšte nije se to dešavalo. Zašto? Ne zato što sam ja vodila starije dete, pa oni kao, dobro, ona je iskusna. Čak i kad sam sama s njim odlazila, mislim da je tu stvar o samopouzdanju. Što oni vide tebe u parku da si ti sa prvim detetom sav ko na iglama kad ti plače dete da si ti se pogubila. Oni to nanjuše, prosto tvoj manjak samopouzdanja. Ja mislim da to nije zla namera, nego prosto poriv da sad oni ti pomognu. Iako ti apsolutno ne pomažu time što će još da te bocnu u tvoje već krhko samopouzdanje. Sa Sergejem mi se to uopšte nije dešavalo. Da li sam ja isijavala već koju ja znam što ovdje radim i on što plače, ja nisam uznemirena zašto ja znam da on plače, ne znam zbog čega. Uopšte nije bilo tih ljudi. Ja pričam s blizancima, znaš. Tako da mislim da je to... Da je stvar u tome. Znaš, da osete. Ja sećam na taj pilates kad sam išla sa Sergejem, pojavljuje se jedna mama kasnije. Vidiš da je ona je dolazila s bebom. Kasnije nešto sva je, beba je plačala. Ona, ti vidiš koliko ta žena treperi od straha, od anksioznosti što sa njoj beba plače. Ja njoj govorim, nema veze, plače, dobro, polako. Idi tamo, nemoj ovdje, ako smo ti mi sada stvaramo nervozu. Mislim da je mama u tom trenutku više potrebno. Ne, ja ću ti reći šta da radiš, nego, možeš ti to. Polako, hoćeš da ti, daj mi torbu, i nebitno idi, je, da. Idi, nema veze, meni ne smeta što tvoje dete plače, smirit ćeš ga, da njoj, bukvalno njoj da se obraćaš, da njoj boostuješ samopouzdanje, da ona stva, jer ona jedina zapravo može da to dete umiri. Yes. Najbolje i najbrže. Samo je potrebno ona da to osjeti. Znaš, a ti ako dođeš sa strane i kažeš mora da je gladan ili hladno mu je ili ovo, ti samo njoj ubacuš nove informacije s koje ona, šta će ona s tim informacijama? Kad dijete vjerovatno nije gladno, Bog zna šta mu je. Ne, ko zna o čemu ona razmišlja upravo u tom momentu to. I koja je njena ideja. Upravo to, znaš, tako da stvarno mislim da društvo treba samo više da daje podršku u tom smislu nego da nešto spašava te roditelje. Ne treba im spas, treba im podrška. Reci mi, jesi ti istim intenzitetom, a nisi, bila na Instagramu prisutna tokom sve tri trudnoće u stvari? Nisam ja, kad sam s Anikom bila trudna i taj prvi period ja sam radila na ovom portalu, nisam uopšte se bavila svojim profilom.
Ja sam počela svojim profilom da se bavim u trudnoći sa Sergejom. Tad sam prestala vama da radim. I bila sam u zoru, šta ću ja sada radim? Pa sam bila u nekom lošem, na nekom lošem mjestu. Nisam znala šta ću biti kad porastem. I dalje ne znam šta ću biti. Porasla sam i dalje ne znam šta sam. I onda sam tako krenula. Tačno sjećam teksta koji sam napisala. Tad sam imala možda 3-4 hiljade pratilaca. Koji je otišao viralno. A tekst je bio meni, Igor i ja, u na podu našeg praznog stana. Mi neka priča o tome kako kupujem. Da, svi se sjećaju to. Mislim, ljudi koji me prate tako dugo. Da. Taj tekst je otišao viralno. I onda sam ja shvatila kao, aha, okay, ljudi zapravo žele lične priče s kojima mogu da se povežu. To je ono što, što žele na Instagram. Ne lepe fotke, ne život koji ono zapravo ne mogu da imaju zato što je negde ne mogu da ga imaju. Nego žele da se ne osete sami u čemu god da su i da vide da neko prolazi kroz isto to, da se možda nasmeju nekoj muci ili nebitno da raspaču, prepoznaju lepu stvar koju nisu vidjeli u svom životu. Ja to, mislim, ja sebe vraćam na to da na ovdje i sada, da stvarno vidiš, ok, teško je, ali gle, vidi ovo što je lepo. I tad sam shvatila šta u stvari hoću raditi na Instagramu. I tu je negdje, ja stvarno taj tekst smatram nekim početkom moje sada ovoga jela i jabuke. Kako si jela jabuka? Najela sam jabuka, šta mi se? A to ti je najbolji odgovor. Sad kao skoro mi jedna žena koju sam upoznala nekom događaju i zapratila, kaže, jao, kako je super, baš svašta ima, rekao, znam, treba promijenim profil u jela kupus, pošto ima svega. Ali i ona kao, ajde, kao ne, blesa to. Jela jabuka u doba kad je Instagram nastajao, a to kad sam ga ja otvorila pred 10 godina, ja mi znam koliko ima, je bila fora da ne budeš po imenu i prezimenu, nego da imaš neki nik, da. Nešto. A mene Igor zvao, sad će jedna mala cheesy priča. Oh. Igor me zvao, jelo, jabuko moja. Da, sad pusti neka srta. 1965. On me zvao, jelo, jabuko moja. I meni bilo onda kao simpatično to jela jabuka. I mnogo mi je drago što je to tako sada ostalo, jer... Pa to si ti. Je simbolika. Zapravo shvatila sam da nije slučajno što se tu zalepilo za mene to. Dosta stvari sada pripisujem tom mom i dosta stvari planiram sa tom jabukom. Tako da Kačim sve, povezujem. Dobro. Da. Dakle, da, tako je. A lepo je, pa da. Pa jeste, super da, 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 da. Kada dođe... Pomenula si, dobro sad neću da te pitam za dojenje sa bliznicima, mada možeš i to. Pitaj me, mislim da je to važna tema, zato što mnogim ženama je značilo što sam dojela blizance. Ne samo ženama koje su dobile blizance, nego ko, brate, ako ona mogla blizance, mogu ja jedno dete. A ja ide, mislim, ono, ovo nije televizija, možemo da pričamo o svemu, ali sigurna sam da će nešto nekog dotaći manje pa, ili više. Pa, uvek. Ja, ovo je moje mišljenje, stojim iza toga, hoćeš da dojiš, doji, nećeš da dojiš, isto, nemoj da dojiš. Isto, znači, isto, sve ti je, isto. Sve opcije su ti otvorene. Ali mene boli kada nekim ženama neko tamo, da li u porodilištu ili babice koje dođu posle, ili neki rođaka, kogod, nemaš mlega. Kad te kažu majci, gladan ti je. To koja te šutnu onaj stomak. Prvo, svaka majka ima mlijeka. Drugo, ja sam nedavno čitala, ne znam, ne stojim iza toga da je to 100% tačno, ali sam čitala da bukvalno svaka majka, svaka žena može, bez obzira da li se porodila ili ne, da podstakne laktaciju. Da. Pa dobro, da, to je niz hormona. Zato što je to niz hormona. Upravo to, bravo, da. I onda, toj istoj ženi, kada kažeš u momentu kada je to njenom detetu potrebno, ti to nemaš ili ne možeš, mislim da je to malo, nije bezobrazno, ali je... Ali je bezobrazno. Ali neodgovorno. Neodgovorno, da. Jer šta, drugo može da se desi, stvarno neke žene imaju, zato kažem, nije svima isto, neke žene imaju fizički nešto se tu, ali 90% slučajeva može, ama. Stvar je u tome da na dojenje utiče ovako čitav niz faktora. Da. I kad nekome kao, mislim,
Ja isto izbegavam da kažem tu rečenicu, svaka žena može da doji, fiziološki sigurno, ali mora da postoji jedno podržavajuća sredina koja će pomoći toj ženi da dođe do tog resursa u sebi da može da doji. Da. Ali samo reći, e, ti možeš da dojiš i okrenuti se, nije fair. Mm-hmm. Pogotovo ako je žena prvorotka i de facto je da gomila njih nailazi na problema sa dojem. Koliko statistike kažu nešto, 20%, možda i manje, tek posle trećeg mjeseca doji. Tako da nije fair samo konstantno forsirati tu, taj narativ, a svaka žena može da doji, treba da doji. Ali opet je svaka i to agresivno. Zna, da, ali čekaj, uz taj narativ koji je istinit, u najvećoj meri je istini da svaka može, paralelno s tim mora da postoji sistem koji će zapravo je pomoći. Koje rešenje? Ne može samo da se priča da ne postoji nikakva podrška. Mm-hmm. Ne može da se porodi u porodilištu da ti kažeš, ej, imam mlijeka, ona dođe stisneti bradu i skaže, evo imaš, znaš, ko doji, stavi dete. I doviđenja. Stani, ne može. To nije fair, zato što onda nabijaš opet ta priča. Odgovornost je na individu i odgovornost je na majci, a podrška nigde. Mm-hmm. Mi smo ti rekli šta ti sve treba da radi, šta je dobro, šta nije dobro i ajde sad, ajde. Snađi I pritom se. To mi smo ti rekli se svodi na jednu do tri rečenice u momentu šoka potpunog prvog dana i ne znaš ni šta ti je porekao. Mislim da to prosto nije fair i da je to negdje ključan problem. Ok, jeste, ja sam dojela Aniku 6-7 mjeseci jedva, Sergeja godinu dana, ja sam prekinula, više nisam želela, njih dvojicu 2 godine. Zato što su mi to dojenje olakšavalo život, znači kunem se u dojenje. Znači ja ne znam kako bi ja njih dvojicu smirivala da mi nije bilo dojenje. Ovako, ne, kreknu ja sama s njima, op, izvoli. A bojicu isto vreme. Da. Imala sam im jedan na jedan, to se često pitao kako se to izgleda kao... Nekad sam... Čekaj. Lagano. Ove, ali vidiš kako ti se to povećavalo i to je definitivno sada dobijanje samopouzdanja. Znači, aha. To što pričaš kako je s Anikom 6 godina, pa 2. U stvari, to je ono što si ti, do čega si došla sa njih dvojicom. Znači, može. Jeste, pa da. Samo je potrebno vreme, samopouzdanje. Upravo to. Podrška, iskustvo. Da me neko da prostor, da ja sa bebom mogu da neko... I onda možeš blizance. Da, na početku stvarno s njima dvojicom je trebalo neko da uzme jednog dok ja se s drugim povežem. Taj moment povezivanja kroz dojenje je jako važan za dojenje. Yes. Da ja s njim budem sama, da mi prođemo kroz... E, izvoli jednog, daj mi sad drugog. E, onda sam ja poslije došla na nivo da mogu bojicu isto vreme, niko ne treba. Ali u tim prvim danima je stvarno neophodno. Kao što je ženi koji ima jednu bebu potrebno da neko se drugi bavi kućom, ručkom, da ona može da se posveti bebi, povezivanjem s njom, odmoru. Žena mora da odmara u postpartum periodu. Znači mora ako to, da bi to doje. Zato kažem, dojenje je niz faktora, a ne samo da sam pravilno stavila bebu na grudi ili nisam. Niz faktora, veliki broj njih ide iz te podrške i tog samopouzdanja. Neki su stvar, bukvalno tehnički kako si namestila, da si dobro namestila, da si davala bebi na zahtev ili si joj otkucavala na 3 sata. Znaš, ja sam pritom njih dvojicu na zahtev dojela. Zamisli me non stop. To sve ide u taj... Da. Tako da, eto, zaključim priču o dojenju. Jeste, svaka može, ali ajmo da joj obezbedimo da može. Ajmo da je budemo tu za nju da bi mogla. E, a zaključit ćemo priču o dojenju, ali još jedna stvar. Ajde. Nevezano za samo dojenje, nego vezano za tvoja razmišljanja. Da li je tebi taj period kad si dojela prvo, drugo i treće, četvrto dete bio neki period kada otprilike ti sada dobiješ dete, početak je, nemaš vremena ni za šta, bukvalno, a u isto vrijeme imaš odjednom mnogo vremena za neka razmišljanja o kojima do tada nisi baš nešto razmišljala. I sad obično je to period dojenja kad stvarno ono jer sediš, dojiš i kreću misli. Da. Šta je to, koja su tvoja presabiranja bila? Da li ili je bilo ono kupusa? Da. Šta je, o čemu si to najviše razmišljala? Pa ne znam, sad ne mogu svetiti. Tad sam najviše pisala za Instagram, eto zašto nije bilo pauze. Znaš, ono, da. Pisala sam u procesu kroz koji prolazim. Mislim, postaneš svjesna koliko se ti mijenja, eto, koliko se mijenjaš, koliko sam se mijenjala kroz ta 3 iskustva i trudnoće. Ali ne toliko kažete, trudnoće su meni bile sve 3 negdje slične.
dosta sam bila aktivna, putovala, dobro, s njima dvojicu već nisam mogla, sam ležala taj posljednji 9. mjesec. Ali, ali postpartum, odnos prema njima, znaš, ono, kreneš da razmišljaš o tim stvari, kažem, ja stvarno dosta tad pisala. I mene baš kao niti štucnuo profil, ko nisi nestala, ali tad mi je najviše inspiracije dolazilo da pišem o tim stvari, temama. Stvari, da tebi je bio punjač. To je pa to, jeste, da. I valjda ono, tako funkcionišem da te svoje misli izbacujem na papir ili nebitno na telefon. Tako da sad sam baš, tad sam bila u kreativnom naboju, a rekao bi čovjek ono, iscrpljena i naš, ali tad mi je ta tema roditeljstva bila glavna naša. A sad već malo je popušta to, pa zono sam... Da, i nemoj više. Nemojte više. Evo još kod tebe i pusti me da završiš slikovnicu, to je moj korak dalje. Jeste. Pa rastu deca, nešto tema pelene i to smo prevazili. Ja ću ovako javno reći, kaže meni kuma, 5 i 3 godine, znači, kažem, daj majke ti, teme, prošla sam je. Pa da. A u stvari jeste, majka koja već... Aj, zaboraviš. Znaš, gomilo pitanje koje me pitaš, ja sam stvarno ne mogu sjetiti. Sinoć sam išla po svom profilu, ono, vratila se, ne znam kad, da kao živim tu ženu, da vidim kako se ona tad osjećala, šta je razmišljala, kako su joj zaključci bili o majčinstvu, o sebi, o životu, razumeš, ono, morala sam, znaš, zaboravljaš toliko sad... A Boga mi ti baš imaš dobar pregled za tebe na Instagramu i sve je lijepo napisano. To je ono što ti svi govore da tvoja, ali stvarno pisana... Pa dobro, to jeste moj kohor, što bi se rekao, moja sreća. Da, iako je Instagram više fotografija sada da, video. Da, Instagram sad ode u nekom drugom pravcu, ali borimo se. Ima još ljudi koji stvarno, ja to stalno kad napišem tekst koji ono kao... A ti si jedna od rijetkih kod koje ja kliknem. Ošto me, čak me nekad i ne interesuje šta si postavio. Da. Ja me pogrešno me shvatiš. Znam da je nešto lepo, kreativno, to pogledam, ali me više interesuje. Ne, ja sam radila test, okačim samo fotku lepu i dole neki, niko ništa. Da. Okačujem fotkicu koja, ali ako je dole tekst neki, ljudi su navikli od mene da ispod fotke ide tekst. Čitam, da. Ja čitam i onda, ja čitam. Jeste. Tako da... Ja čitam, jel? Jest. A jeste. I drago mi je što to i dalje opstaje, što nije ono nestalo pred ovim naletom kratkih videa od po 3 sekunde, po tih trendova, razumeš? Volim ja i video formu. Ja volim da se izražam i kroz video formu. Primijetili smo. Da. Volim da se izražam i kroz video formu. Ali kaže, meni je prva ljubav definitivno pisanje. Samo tako nastavi. Dobro, očekujemo mi sad svašta od tebe. Kad da. Ti sad polako izlaziš iz onog perioda o kome si pričala da šta su prioriteti. Jest. I sad polako, naredne 3-4 godine, mi ćemo vidjeti šta su tvoji prioriteti dalje. Jest. Dobro, i sigurna sam da će biti lepo i zabavno. Pričala si o tome, ali... imaš li rečenicu ovo ne ide ovako i ja ne mogu ovako više da izdržim i podvlačim crtu ne danas, sada. I koliko imaš. Traje ta... Ja mislim da je jako važno tu rečenicu izgovaramo. To je to postavljanje granica i generalno mislim da ono što na čemu svi treba da radimo i sa svojim decom, a to je umeće komunikacije. Ono što primećujem je da ljudi koliko smo savladali jezik, slabo smo savladali umijeće komunikacije, da iskomuniciramo svoje potrebe. Znači nije komuniciranje potrebe kad ja kažem mužu nisi oprost suđe, ja sam oprost suđe. To nije komunikacija. Ne, to nije komunikacija, to je napad. I neko će kad ga napadneš da se brani. Mislim, to je instinkt glavni. I neke stvari kad promeniš u komunikaciji, samo vidiš kako krenu oko, sve kreće da se posložnjava oko tebe. I ta rečenica, ja stalno nju pominjem kada počne sa potrebno mi je. Ili ja se sada osjećam ovako i meni je potrebno ovo. Automatski će s druge strane dobiti uključivanje u rešavanje. Aha, ok, ajmo da vidimo kako ćemo sada ovo da rešimo. Šta ja mogu, šta ti možeš. I ta rečenica, stop, ja sad više ne mogu. Ja sam došla do ivice pucanja. Je jako važna, ali jako važno kako ćemo da izgovorimo. Znači nije to samo... ovo je ludnica, vidi kakav je haos, niko ništa, samo ja, ono što su naše majke, samo ja, vidi šta sam... Ja sam prošla, da. Ja sam te stvorila, ja ću te, ona čuvena, ne daj Bože. Da, jeste. Nego
To kad se promeni način na koji komuniciramo s svojim potrebama, vidiš prvo što deca uče onda kako će da komuniciraju svoje potrebe, tako da se svi uvažavamo i ako postoji ljubav, onda ako neko kaže na šta, meni je stvarno potrebno to i to, ona druga osoba će želeti da ti tvoju potrebu ispuni. To je poenta. I čućete. I to je ono i za decu što kažu. Deca nisu razmažena, deca nisu manipulatori, deca su potrebita. Deca imaju potrebe. Da, pogotovo to je... u tom ranom uzrastu. I ti si neko, sad one ne znaju da komunicira i kako dete komunicira, beba plače. To je da vidiš šta je njegova potreba. Ali mislim da mi svi zapravo ostajemo deca ceo život i da imamo te potrebe koje treba da naučimo da komuniciramo. I kad sad jedno su hirovi, želje i ne znaš šta, a drugo je stvarno kad ti osjetiš da ako ideš protiv ovoga, ne može. Da neće biti dobro. Neće ti biti bila dobro. Odmah takva? Da li si od starta? Ne. To učiš. Mislim, imam stvarno sreću što imam partnera koji, nas dvoje smo 19 godina zajedno. Osam godina smo godine. U braku. Da. Kako se zove ta 20? To je neka bronzana, ne srebrna? Znam, da, vidiš, da, možda bi imao medalju. nije loše da. Ali ne u braku kao vez. Ali ja stvarno imam sreću da smo nas dvoje od klinaca, ja sam imala 18, 22 kad smo mi počeli, da zajedno rastemo kroz ovo i zajedno učimo i kako da komuniciramo jedno s drugim i to je jako važno, znaš, ono. I ni daleko toga da sam uvijek bila. Mislim, nisam ni dan danas imam momente, samo ja ovdje razprema, šta je ovo, kakav je ovo, kao da ću crnu kesu, sve ću da vam pobaca, da se razvoje. A jeste, pa to je to. Ima. Svi smo mi ljudi, nismo roboti. Ili ćeš pokupiti ili bacam. Da. Ja. Koliko sam puta u žbun bacila neki ispod terasa. A jesi vraćala? Jesam. Čuti. Ali kad dođeš u taj moment da se sve češće zapravo staneš i kažeš, ovako i ovako, postavljaš granice, jer stvarno moraju da se postavlja granice, pogotovo u odnosu sa decom. Sve je to super vaše potrebe, ali gledaj, ovo je porodica i ovdje postoje neke granice koje moraju. I jako je važno ostati njima dosljedan, mada je nekad jako teško. Ali to jeste recept, ja mislim, sa decom. Ostati dosljedan s nekim granicama koje su stvarno granice koje ne smiju. A moraju biti i one, znaš, da im daš. Aha. Da ih malo probiju, da se osjete važnim. Vidi, ja sam malo probio ovu granicu, ja sam se pitao. Ali nisam bila, to se uči definitivno. Pa kao što si rekla, to je proces. Proces je i suočavanje sa svojim emocijama. Ne možda, ono kada si pričala o onom prvom momentu sa detetom, ne može to u sekundi da se sad kao pala zvezda pa si ti... Sve je proces. To je proces. I da, ovo, da. I se sad osjećaš onako prilično sigurnijom u odnosu na recimo pre 5 godina što se tiče samog tog roditeljstva, a ne mislim samo roditeljstva, nego sama sa sobom. Ja, da, osjećam se sigurno u smislu kakav roditelj želim da budem, to jest kakvo moje roditeljstvo želim da bude. Ali daleko od toga da sam dostigla kapacitete da to izguram. Daleko od toga. I dalje ima momente kad imamo oči da se sve raspada, da smo u totalnom rasulu i kad imam onaj oči, ja samo želim da se pobjegnem odavde. Ja ovo ne mogu da spašavam, ja sad želim da se sklonim. I dobra je stvar što dobijem to da se malo sklonim. Pa zato što i treba da se skloniš. Bukvalno budem u zonu, to je to, ja sad pucam i imam, hvala Bogu, osobu koja to prepozna. I stvarno tu kad sam ja ovdje, on se uspe da ostane na nivou i obrnuto. Tu smo nekako, ne znam kako smo uspjeli da napravimo taj neki balans, da nije ono oboje smo pukli. Dobijem to kad stvarno, ali potpuno je normalno poželite da samo kažete ja odoh sada negde. Evo sad sam skoro bila u Budimpešti 2 dana s drugaricama. I to ono, kakav se vratiš tim ljudima, potpuno ti bude jasno kako si napravio dobru stvar, što si se malo izmestio. Ali moraš imati neku sigurnost da si ostavio decu sa nekim ko ti je od poverenja, jer ako se izmestiš, a imaš te sumnje, nisi ništa uradio. Evo si sada dobro počela pričaš, koja je tvoja najveća podrška? A već sad pa se supruga, definitivno, da. Podrška mi je i mama, ona mi stvarno u tom tehničkom i nekom organizacionom momentu ne možeš zapostaviti tu podršku kad ti neko uzme decu i dati to vreme. Ili lepo to skuvati ručak, to stvarno, ali podrška u ovom smislu najvažnije
da me razume kako se osjećam, da razume šta mi je potrebno, definitivno supruga. Ja bi sad samo voljela da svi ljudi koji slušaju, da se ne uhvatimo onu zamku, muž je učesnik sa mnom, a nije mi podrška. Mislim, ne mislim samo na decu i porodicu, mislim na tebe, na mene, u tvoje jasno emocije. Mi je, da, jasno mi je šta pita. Da razume kroz šta prolazi, da bude podrška šta god da mi se dešava, da je tu. Čak možda... Nekad ne može ni da se, ja nekad ne mogu ni da objasnim šta mi se dešava, ali mu je jasno da se nešto dešava. I možda je prepozna. Da, i prepoznaje važnost tog trenutka da bude u fazonu, ok, šta ćemo sada? Uh-huh. Definitivno on, stvarno. Mislim, evo sad imamo 4 dece i imamo, mislim, nikad bolji odnos. A deca definitivno drmaju taj odnos, definitivno, ali stvarno mogu da kažem da nam nikad nije bio bolji odnos. U toj povezanosti, tom razumevanju, potreba onog drugog. A koliko je to bitno? Da. A sazreli ste u stvari, uz njih? Da, mm-hmm. jest. Mm-hmm. Prošli ste, pregurali ste ratove, znaš, zajedno. Da. Ali jeste to. I skoro sam sigurna da ljudi koji imaju jedno dete i ostanu na njemu, je nešto najlepše na svetu, ali sam skoro sigurna da kroz drugo, pa posle treće, četvrto, ko ima prilike ili kome se tako dese okolnosti, tek tada shvatiš da je u stvari kako jača porodica sa brojem dece, što je nevjerovatno. Ne mora da znači. Znaš, ja mislim da je tu važan temelj. Da. Znaš, ako porodica od starta je bila na klimavine, neće deca popraviti odnos. To sam htjela da kažem. Oni će popraviti odnos ako je... Ako je bio dobar. Bio ako dobar, nije bio ako dobar... Nije, onda će otići... Znaš, tako da mislim i to broj dece za nekoga je jedno dete... Znaš, ne bi ja to... Stup. Da, stup. Ne bi ja to odredila. Znaš, neko stvarno osjeća da je to. Jer ja nekad upadnem u razmišljanja kao da li je bilo fair da ih ja imam 4? Aha. Da li je bilo fair prema njima da ih bude 4? Aha. Ja razmišljaš o tome? Kako ne? Pa da li je fair prema prvom, da imam drugo? Znaš, kao, realno im trebaš, znaš, ali kao, kad ih je 4, ti si jedna, ne možeš ti sad da budeš isto kao da je bilo jedno. Znaš, imam ja ta razmišljanja, ali mislim da je dobro dok ih imam, jer onda se trudiš, evo, trudim se da imam jedan na jedan odnos sa njima, da, znaš, odvajaš vrijeme. A s druge strane, oni... Mnogo je zanimljivo gledati tu dinamiku njihovog odnosa koja se razvija i kako oni postaju jedni drugima podrška koju možda neće dobiti, recimo, ne dobiju u trenutku od mene ili od tate, pa se okrenu jedni drugima. Mislim, dinamično je jako. Znaš, i onda to me nekad umiri, taj moj kao čoveče, da li sam bila fair što ih je 4. Rekla si mi nešto malo u početku, ali i mislim da ste vi još kao porodica u tom procesu, ali kada si osjetila da ti kreću onako laganiji dan? ili imaš te povremene osjećaje? Evo, sama si odgovarala, nema to, kao ja sad je... Gle, znači, kad sam dobila njih dvojicu, bilo je turbulentno, sad ćete se pogovoriti, stalno... Ja mislim da svaki roditelj govori samo napuni 2 godine, samo da napuni 2 godine, samo da napuni. A onda prođu 2, samo da napuni 4. A jeste? Samo da, jer stalno, svaki period ima svoje nove neke izazove. Njih dvojica su izašli iz pelena, sad su dosta samostalni, drnde mrnde, a su sada 2 mala todlera. Razumeš koji su sad ja i šta ja hoću i razumeš što ima 4 malih tinejdžera u kući praktično. I to je sad neki novi nivo izazova. Da ja nekad budem u zonu, što se dešava, što se dešava. Znaš, i to su tačno, mislim, ja mislim da u roditeljstvu nema ravne linije do kraja života nikada više. Posle će dobiti svoju decu i tako dalje. I da je to konstantno ovo. Tako da nemam ti odgovor na to pitanje, definitivno. Znači, lakše je s tim, mislim da definitivno tu igra opet to samopouzdanje famozno, da tu definitivno stvari budu nekog bar dela tereta se oslobodiš. Jer kao si siguran u sebe, ali non stop neki novi izazovi non stop. Znaš, ona priča kao kad ih je više, blago vama, oni se igraju što volim tu rečericu, a oni malo se igraju, malo ih razdvajaš, razumeš, jer će haos da nastane. Sigurno, mislim da je lakše
ako imaš dvoje nego jedno, zato što, pogotovo koja je manja razlika. Kada su oni ono, zaigraju i nemaš dete koji stalno ide za tobom i traži da ga nešto animiraš da se igra. Uh-huh. Ali dvoje i četvoro, boga mi. Ne bih rekla da je lakše sad sa četvoro. Jer ima sukoba, oni su prosto četiri različite osobe, apsolutno. A pazi, uvijek će se neko sukobiti, znači... Pa uvijek neko, znaš, ovako si imao, ako imaš dvoje, imaš opciju njih dvoje, ovako. Sad imaš tu, sad ima ona matematička neka formula koja bi mogla da izračuna koliko tu... I ti nikako da dođeš do Mira. Da, različitih, a onda plus mi, ako se još uključimo, pa sad sukobi sa nama, znaš. Tako da nema tu kao, sad je to, sad će biti mirna luka i mi sad znamo šta radimo i to je to, više nemamo problema i roditeljstvo smo savladali, mi smo sad napišemo e-book koji ću da prodajem. Ne, to je sad konstantno, gore-dole, gore-dole. A pričali smo i pre uključivanja kamera, to provođenje vreme sa decom napolju, odnosno u prirodi, gde god, samo da nisu u zatvorenim prostorima, a tu ne mislim samo stan, kuća, mislim na igraonice, rođendane i tako dalje. Baš smo nedavno, ne nedavno, nego u prošloj epizodi pričali sa Dejanom, jedan otac, i trudit ću se onako da napravim neki balans između očeva i majke u podcastu, super, jer bi stvarno super, bilo okej da ide jedan otac, jedna majka, jedan sjajno. Otac, jedan majka, pa bar dve majke, jedan otac. Yes, yes. I baš je o tome pričao koliko je njemu bitno i koliko je, on ima dva sina, od 9 i 14, znači on je već... Kaže on, ja bih najviše volio da mi se ovo vreme zaledi, mislim si ja, pa verujem ti. Pa jeste, to je to. To je taj neki period kada su... Kada super. Možete deliti interesovanja, ja čekam, znaš, ja recimo volim... Ali su na pragu ti, od tinejdžera, to je sad tih dvije godine zadnji voz. Jeste. Znaš, kad ti možeš da svoje interesovanje deliš sa detetom, tipa idemo da planinarimo. Znaš, ja sad povedem njih, ovaj će se umori, ovaj će da nosiš, mislim to će biti patnja. Da. A znaš, kad su tako veći, znaš, bukvalno možete deliti neka interesovanja, to bude ono vaše vrijeme koje vas povezuje. A to vrijeme napolju... Pričala sam ti nama vikendom. Ako odmah ne izađemo napolje ili se ne razdvojimo, u smislu suprug je uzeo dvoje, ja sam ostala sa dvoje, ili smo dvoje ostavili kod bake, a mi smo, ne znam, jedan na jedan ili smo sad naš četvor otišli negdje, nebitno bude tu razdvojiti. A vi ste stalno u kombinatorici. Pa stalno, da, stalno imaš. Mislim, koliko smatram da je važno to vrijeme da smo svi zajedno kao porodica, toliko smatram da je dobro da osjete te različite kombinatorike, pa nam se desilo, čak i blizance razdvojimo. Desilo se nedavno da je suprug otišao sa Anikom i jednom i Jugom. Otišli su u Višegrad kod njegovih roditelja, a ja sam ostala sa ovom dvojicom vama. Znaš, jer malo tu da se različiti odnosi uspostavljaju i razvijaju, da oni osete i kad su nas samo sa nekim drugim, da ne bude uvijek isto. I jako je bitno, jer ako ne izađemo do podne iz kuće. Još nam je stan mali, sad za nas šestoro, stvarno je mali i to je ludilo nastupa. I onda mi smo non stop negdje... Onda kreće ko je zaspao, ko nije, ko čeka zaspao, se ručak, ko nije, ode. Ovom dosadno, ovaj hoće se igra sa kockicama, ne da ovo. Mislim, i kreće tu sada ti tačno vidiš tu dečiju energiju ko probija ove zidove i mora da izađe. Mi kako izađemo napad, samo dobili smo prostor za tu njihovu energiju. I nebitno je gde, evo sad smo bili na Adi prošli vikend oba dana, samo da smo negdje, da je neki prostor, oni će kukati. Prvo sad, mene malo nervira ta ekspanzija igraonica, nemam ništa protiv igraonica, stvarno su nekad spas, ono kad je kiša i kad to stvarno žive bile. Ali mislim da igraonice imaju malo prestimulativno okruženje. I onda ti kad dete odvedeš u park, ono u zonu, ovo je dosadno. Ko šta sad ovdje, nemamo ono hiljadu boja i hiljadu nekih tobogana i to. I onda ja gledam da pravimo balans. Ok, može igraonica, ona može svaki dan igraonica. Ajmo nekad, ja volim da ih odvedem na livadu gdje ništa nema. I da ih pustim, malo se dosađaju. I onda se dosađaju 5 minuta i vidiš kako su onda skontali neku svoju igru i krenu. Tako da to vrijeme napolju stvarno. Samo je sad malo nama što se te kombinatorike tiče nezgodno, ova dvojica spavaju preko dana, pa ti taman dok si se spremio i krenuo da izađeš, oni moraju da spavaju. I da me to... Ali dobro, izaći ćemo iz te faze. Ali zato je dobro ovo što si rekli, to je dobra poruka koji ima jedno ili više. Ako ne izađemo pre 9:30 vikendom, da, propalo. Da, propalo. Pa jeste. Nama stvarno jeste. Ja bih voljela da imamo te momente, ja kod kuće smo i neka je ta atmosfera, ali
prosto mali su i prosto ne može sada, nije realno. Prosto vidiš da im je potreban taj prostor i da se oni istrči, ta energija da se potroši, da se promeni, da se mi negde izmestimo. Mi smo drugačiji roditelji, jer ja kad sam u kući, mene sad nervira što ovdje haos, nervira što je ovdje prljavo, što je ovo nisam sklonila veš. Ja konstantno nešto, oni me zovu, ajde da si igramo, ja konstantno moram da, nažalost, mame i njenikova mora. Ne, sad moram da. A ovako kad izađeš napolje, nemaš ti više tih moram da ovo, nego si sa decom. To je stvarno, kad osjetiš, kad osvestiš tu promjenu u odnosu i energiju, onda samo biš vas ono, ko šiša kuću, ajmo napolje, provećemo lep dan, pa kad se uveče vratim, prokljaću dan, kad sam izašla i što nisam sredila sve, ali nema veze, ali imali smo dan koji... Ali zaću i sutra ujutro. Ali zaću i sutra ovako, iz kuće i to je to. Ajde, nameće se još jedno pitanje. Ti si vjerovatno pre dece voljela da ti je sve na svom mjestu. Pa jes, mislim, znaš kako, mene uznemirava haos u smislu, ali znaš šta je ogroman problem kod mene? Šta sam sad shvatila? Prije bio sada potreba tolika da to bude sve na isto mjesto, ali meni je sad problem što ja radim od kuće. I tebi kada su privatni i poslovni prostor spojeni, jedno drugo konstantno narušava harmoniju. Jer ja kao sedem da radim, a ovdje mi nije složen veš i ja sad ne mogu da se ovdje skoncentrišem. I onda kao krene nešto, sklanja veš, onda kao moram pošaljem mail, pa ostavim taj veš na pola i to je konstantno neko gledanje šta nisi uradio. Ovako ti kad se izmestiš negdje i ovdje radim, ovdje posao, tu sam završio i kad dođem kući, onda je moj mozak samo u kući, nije više u poslu. A meni, ja radim, mislim, možda treba da ovako negdje odem neki hub da pobegnem. Da, i da mi tu bude, ali snimam, znaš, specifičan je posao, znaš, kao imam kameru, osvjetljenje, kad nešto snimam, ja imam nekoliko različitih scena, nezgodno je. Baš još nisam našla neko zlatno rješenje. Treba mi kuća zapravo, moje zlatno rješenje je kuća, gdje ću imati svoju sobu, radnu, koju zatvorim i ćao. Ali, i kad se zatvoriš u stvari kancelarije. Da fizički odvojiš radni od privatnog prostora. Bravo, to je rješenje, da. Mm-hmm. Jer ulaziš u prostor i to je to. Da. Ulaziš u prostor koji je namenjen, tu vjerovatno neće, to će biti podključen ta soba da niko ne može da uđe. A i kad sam ja tu da ne može da uđe. da, nema tu ključ koji je niko vrata, visi, znaš. Čuveno. Dok ti radiš samo još ovo, samo još ono, djeca ne primjećuju kao cool tu nešto. A djeca idu iza tobom, prave krv, to je takav Sizifov posao. Ti koji ideš, on tamo iza, uzeo hemijsku. A onda ako si izašla na terasu na 30 milisekundi, da srkneš jedan crk, one hladne kafe. Eto ih, da. Mama! Da. Ja stalno zezam, živiš u open space, znaš, ni kupatilo se više ne zatvaraš, jer nema to lupaju. Da. Haos. Da, ima jedan film na tu. Ok, ali definitivno je tako. Dobro, znači, u suštini taj neki mir vikendom, kada smo najčešće svi zajedno, iako ti kažeš da imaš određeno prosto svoje vrijeme, ali muž verovatno radi radno vrijeme, i oni su u vrtićima, pa ipak tu svi raspoložimo nekim, tim nekim terminima od do. Mm-hmm. Ali u suštini taj neki spas vikendom kada smo svi zajedno je da se izmestimo definitivno. Mm-hmm. Imamo mi onda subotom uveče imamo movie night, to nam je tradicija, onda oni jedva čekaju u 6 sati, sad kako je hladno i zima i rano padne mrak, onda se to malo pomirilo pa kao 6, prije bilo kasnije. E, pustimo neki Disney, svi sednemo i taj moment, prije sam uhvatila sebe kao pustim crtani pa idem ja nešto završavam po kući, ali nije to to kao kad ti sedneš sa njima i jedeš kokice i zajedno gledate. Mm-hmm. Znaš, onda smo to uveli kao jednu tradiciju da to je, ako nismo negdje otputovali, to nam je onda... A i to se dešava tamo negdje posle druge, treće. Pa jeste, da, možeš da imaš interakciju sa njima, da radiš bilo šta zajedno. Pa da, u tom smislu postaje lakše povezivati se sa detetom, zato što kažem, oni rastu i onda neke sada stvari mogu da vam budu zajedničke, možete da ih delite, nego pre kao beba, šta s bebom, možda vozaš po parkiću i to je to. I ja se baš radujem tom periodu i svime tome što nas čeka. Ne živim u iluziji da će svi voliti isto i da će svi voliti samo da se pentriju po nekoj planini ili ne znam šta, ali nek jedno. Ali od četvoro jedno. Jedno, da. Statistika je statistika. Jeste. A jeste, a zato? Dobro, ne. Pa da. Ništa. Nećemo sad ja.
Reci mi, kada bih, mislim, da li možeš u, recimo, jednoj rečenici ili četiri ili deset rečenica da opišeš svo četvoro. Svo četvoro? Mislim, kao svako, osobe? Da. Pa mogu samo da kažem da su to četiri osobe različite i slične po nekim stvarima koje ja ovako sedim i zapravo otkrivam u šta rastu. Znači, oni su već te osobe u koje će porasti, ja ih samo gledam. I sjajno je gledati tu njihovu individualnost i različitost, a opet neke zajedničke crte koje imaju zato što su deo porodice naše. Znači, te neke vrednosti koje im ugrađuješ. Ali mislim da je to jako važno da shvatimo da oni nisu neka glina koju mi sada oblikujemo prema našem, nego da su to je pupoljčić koji ćemo mi tek vidjeti u šta će izrasti. Tu je naša da gledamo, da podržavamo, da usmeravamo, naravno, postavljamo neke granice, ali da, ne znam da sam ti odgovorila na pitanje, opisati njih četvoro. A ne, jedno po, ono... A to misliš? Da, Anika kao... Aha. Ja, ali ja to generalno kao nešto izbjegavam, jer sam svjesna toga da će oni da rastu u digitalnom dobu i da će uskoro, ne uskoro, gledam to da što kasnije bude, Anika biti nam neko koji ima svoj profil. I ne bih voljela i gledam da što manje ja donosim da, sud o njima i da govorim kakvi su oni. Voljela bih da oni otkrivaju kakvi su oni bez nekog... Mislim, zna da je to sada neki nemoguće. Svi smo mi pod utjecajem svojih roditelja. Vidimo sebe kroz oči svojih roditelja. Ali volila bi da im ostavim što više prostora da oni sebe gledaju i otkrivaju. I onda nešto izbjegavam to. To je toliko dobro sad što si rekla, da. Da, nekako izbjegavam sada, ona je ovakva i ovakva, on je kao, jesu, ali ajde neko oni da dođu do tog spoznanja. Ovo su moje dobre osobine, ove baš i nisu. Naša. U stvari su to naši sudovi njima. Da. Naši sudovi iz našeg vrijednosnog sistema, iz naše tačke pogleda, koji uopšte ne mora bude ispravan i tačan, to kako mi njih vidimo. Aha. Možda uopšte ne vidimo, možda ni oni, mislim, ni oni još uvijek ne vide sebe i taj neki svoju srž i to, mislim da tu treba i pomognemo da otkriju, a ne da lepimo etikete, on je ovakav, on je onak. Ima tu, zanimljivo, to ljudi uvijek pitaju, jer liče blizanci, znaš, kao fascinantna je ta tema blizanaca ljudima, znaš, kad se tek rodili su ispitali kako ih razlikuju, ja kao, ali potpuno su različiti, kao vidi, dobro, onda bebe sve slične, različiti su svi, imaju neke sličnosti, ali se trudim da ih ne poredim, znaš, da ih baš gledam kao, imaju neke zajedničke osobine, za Manika Jakov, Jug i se, ali opet Jug ima sa Anikom nešto slično, znaš, ono, i onda se trudim da ih ne poredim, da ih gledam kao, ovo je Anika i to je ona, ne poredimo je ni sa kim. Ja, to, to poređenje roditelji često umeju da uđu. Jeste, ali ne možeš da izbjegneš. Prosto, ja mislim da je prirodno. Aha. Jer imaš iskustva s jednim, sad se pojavljuje drugo koje tek upoznaješ, pa ti je onda zanimljivo kako su stvari. Znaš, kao isto ih odgojili, a potpuno različite osobe. Pa naravno, prvo ne odgajaš ih isto. To je mit jedan da ti odgajaš isto, nisi ti isti čovjek. Prije 7 godina s prvim detetom i sada s trećim i četvrtim, znači nisam ista ja osoba. Drugo, oni imaju različite potrebe. Neko će imati više potrebe za druženjem jedan na jedan i pažnjom, neko neće, neko će imati potrebu da je više napolju, neko će više, ne znam, da se igra, da čitak lupam. Tu su i njihovi odnosi o kojima često razmišljamo ili ne razmišljamo, ali drugačije je kada se ti rodiš pa si sam, rodilo se pa je već neko pre njega, a ovo prvo, sad se suočava sa, su najveći odnosi, najviše utiče na njihovo i ponašanje i karakter, a jeste i na karakter. Jeste. O tome da razmišljamo. Da, tako da to je tako jedna kompleksna sada sredina sa milion faktora koji utiču na to kako će oni, kako će ljudi izrasti, ko su oni zapravo. Tako da, ta rečenica isto ih odgaja. Kako isto odgaja? Iz iste kuće, a različiti. Pa nije isto bilo, sigurno. Čak da si ih rodio godinu dana razmaka. Da. Nije isto. Čak da si rodio blizance. Nije isto. Nije isti. Moj odnos sa Jugom i moj odnos sa Jakovom nije isti. Jer ovaj ima potrebu potpuno drugačiju od mene,
a ovaj nešto drugo. Da. Oni imaju različite potrebe. Ja kad bi insistirala da, ima, da im isto dajem, jedan bi bio strašno nesrećan jer dobija nešto što mi ne treba. Aha. Dobijam nešto što nisam tražila, meni ovo ne treba, meni treba nešto drugo. Da. I to, a i to je sa njih četvoro, plus muž. Da ne pričamo sad o njemu. To je peto. To je već petni spas. Da. Pa ne, ne, da. Ali dobro, ovaj, kad porastu bit će ti mnogo lakše, čuvena rečenica. Da. Ovaj, ako odradim sad dobar posao, znaš? A hoće. Mislim da ti bude lakše ako u ovim sada godinama, kad su mali, dobro postaviš stvari. I opet bit će posle problema, očekuje me pubertet i sve to. Ali ako si dobre osnove postavi, bit će lakše. Ako nisi, može će biti sve teže. Ne znam, vidjet ćemo. Ali lepo je kad ih imam više. Ja sam slučajno jednom prisustvovala odrastanju jedne porodice, ovaj, pošto sam bila na radnom mestu gde su blizanci dolazili jer je tata tu radio. Meni je bilo čarobno da posmatram kroz 5 godina, recimo, kako su se oni menjali. Mm. I koliko su se oni tako dobro stopili, svi zajedno. Mm. I nikad neću zaboraviti, ali nisam mu tražila tu rečenicu. Ove, ti blizanci, dečak i devojčica. Mm-hmm. Dečak više voli književnost, naravno, i u suštini je zaljubljenik u društvene nauke, a devojčica u prirodne. Aha. I oni se tako dopunjuju, jel, i u školi, evo, da, drugom rade domaće i to. Pa, realno, znači da se razumemo, rade. Da se, sve to snalaženje. I to je, pa čekaj, pa to im se priuštilo u životu i sad, aj što nisu iskoristili. Da, snalažljivost. Pa, ove, ali ta rečenica koju je on onako rekao, tako mali, bio je tad možda 3., 4. osnovne i rekao je, znaš, kod nas je svako jutro jako zanimljivo. Mm-hmm. Ja ustanem i meni treba samo 15 minuta da nađem moje čarape, ali je meni to zabavno. Da. Poenta, on je u toj, ali ja to ne mogu da opišem koliko to meni bilo zanimljivo. On je tako meni slatko opisao kako on dolazi. Naravno, ta majka pripremi sve te stvari, ali mislim njih je petoro. Da, da. Znači, to dok su oni zaspali, pa da. Dok se to ko zna gde je otišlo. Ove, ali kako je on čarobno opisao šta se kod njih sve dešava u nekih par rečenica ujutru, on uživa u tome. Da, da. Njemu je to čarolija. Yes. Njemu bi bilo dosadno da se probudi i šta, ništa, da, kao, obuče se i krene u školu. Da, da. Oni imaju 51 događaj pre škole, da. Koji je svima super, ali njima, iz njihove perspektive. Yes. I meni je to onako baš mi ostalo. Tako da mislim da ovaj, kad ih je više, može samo biti bolje ako je zdrava osnova i ono pa, da, to ti je ono. To ti je ono koliko si ti uspio da im daš to, o tim potrebama, pričam. Da, koliko si uspio da izađeš u susret njihovim potrebama, da oni ne osete da im fali nešto, pa da moraju da se sa nekim bore za to što im fali. Znaš, ono, to je možda najizazovniji deo kad imaš četvoro ili više dece, troje, četvoro, petoro. Ovaj, da ti prepoznaš šta im je potrebno i da im u najvećoj mogućoj meri to daš, da oni budu okej sa svojim mestom u toj porodici i da ne moraju da se bore sa svojim braćom, sestrom ili ne znam kim za to što im je potrebno. Znaš, to... Da ne osjećaju da. Svoje odnose kao borbu. E, da. I onda to ako uspeš, velika porodica stvarno može biti predivna stvar. Ja, meni su uvijek bile fascinantne. Nikad nisam pojela duša 4 dece, 3 je nama bio plan. Ovaj, uvijek su oni delove kao neki tim, pogotovo te neke lepe, imam nekoliko lepih, jako funkcionalnih velikih porodica koji su već imaju decu, tinejdžere. Ovaj, ti nikad vidiš, oni su kao malo pleme, njima niko ne treba, oni su svet za sebe, ono, jedno, ono baza, jedna, šta god da se oko njih dešava, oni imaju bazu koju se vraćaju. Mm-hmm. Mislim, to može i u malim, u porodici da ima jedno dete, naravno. Ovaj, ali ne znam, meni su uvijek, ta množina mi je bilo nešto lepo i evo dobila sam je. A planirala si 3? Ono, razmišljala si o 3? Da, mi smo htjeli 3. dete. Nismo baš planirali tako brzo da se bili smo pozvali, ajde čekaj, pa lako. Kao planirali smo posle 4 godine od Sergeja. Aha. I onda se desila korona, kakav kliše. I tako!
I treće kad ono, i nije treće, nego treće i četvrto. Majko moja, tog šoka nikad neću zaboraviti. Ja stvarno, taj moment nikada neću zaboraviti. A šta si prvo saznala ili si ja sam prvo saznala da sam trudna, ali ja sećam, budim svako gori mi, ja sam trudna, ja kao, nisi, dogovorili smo se da nećemo, kao nisi. Rekao, jesam, kao, ako ti, znači ništa, nikakav neki sad, ja kažem, e, osjećam to. Da. Nego neki osjećaj. Odem, uradim test i, znaš, ono kažem mojima i svi kao, a pa dobro, nikako neka mlitava si to, ova reakcija, niko ništa. Što ste bezobrazni da je neka uzmućenja. Da, kao treće ti. Ništa, ja čekala, tek posle 5 dana otišla na ginekološki pregled, kao, i tu mi ona kaže. Još sam sama bila, zato što je bila korona, nije mogao niko ono pratiti. Ležim i ona kao, koliko vi peš imate dece? Jedno, rekao, dvoje, malo smo požurili svojim trećim, ali dobro, sad. Ono kao, pušta na mene kao, e pa stiže, kaže, treće i četvrto. A ja sam mislila da se žena šali. Još sam joj rekla, šalite se, kakav fora. I ona kao, a starija žena kao, ja se s tim nikad ne šalim. I svako, priti se neko dugo i ispred mene se upali ekran. I dve, ona, vidiš dva. Ja sećam, to sam pričala u tom videu koji mi je ono, Bore se rekao, aha, da je baš imala ta reakcija. Ja sam svako, kao, nisam neki vernik, ali sam tačno zamislila Boga kako sedi na oblačiću, jede kokice i kao... kako sam Boru napravio, znaš? Kako si mi sad sedi? Sam u šoku bio, ona kuca, ona izašte, ulazi sestra, ja govorim, celo kola, plakala, šta drugo da radiš u takvoj situaciji? Da ulazi kući, suprug mislio, neka katastrofa se desila. Aha. On je super reagovao. On je baš bio kao, pa dobro, jelo, šta kao, gdje tu dvoje, tu i četvora. Kao, četvora, šta ima u glavi četvora dece sa dvoje na četvora? I onda mi on poslije ne znam koliko priznao da on sa svakom mojom trudnoćom ono zamišlja da su blizanci. On je baš žela blizance, da. I sa Anikom, kao, ja, tako sam kao zamišljala. Rekao, znači ti si prizvao. A u stvari on je sedeo sa kokicama. Da, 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 da. Sad sam ti. Ali stvarno nismo očekivali, nemam nikoga. To sam posebno pričala sa ginekologom. Rekao, nemamo nikakvu genetsku predispoziciju. Znaš kako pričaju, to sa ženine strane ide. I ona govori kao, to je zabluda. Kao sve mnoge reproduktivno zdrave žene često izbace dve jajne ćelije. Da. Samo se prosto ne desi baš u tom momentu oplodnja. A druga stvar koju sam poslije, kako sam krenula da izučavam na tu temu blizanaca... Kako bi se to desilo? Da, kažu da je zapravo mnogo više blizanačkih trudnoća nego što se uopšte zna, zato što pre nego što se uopšte odradi taj prvi ultrazvučni pregled, se desi onaj vanishing twin sindrom, to je da jedan prosto telo ga apsorbuje i da žena apsolutno ni ne zna da je imala blizanačku trudnoću, niti ikad sazna. Da. To je baš bilo onako zanimljivo, ali to teorija, ali dokazano, nemam pojma. Tako da u suštini, šta da vam kažem, može svima da vam se desi. Poruka svima. Da, to se dosta žena pisala, kao mi razmišljamo o trećem, a onda mi ti padneš. Tako da, eto, nema, to je u stvari lepota života. Sutra što nema. Sutra kad doprineseš činjenici da su ljudi ostali na dvoje dece, nemoj da se pitaš kao. Da, da, da. Je super imati četvora deca, top, preporučujem. A ne, jeste super. Pa jeste super. Ali je iznenađenje kada iz dvojke u četiri. Jeste, znam i situacija iz jednog pa trojke. Da, ja u parku srećem redovno ljude, žete trojke. To je stvarno. E, a znaš što mi je interesantno, što ljudi koji ih sreću, ali ja se suzdržavam kad ih vidim da nemam gestikulaciju. A, da, znači, dobro, kao prolazim i pravim se kao da se ništa nije desilo, a to se isto vidi. Da, da. Ali njih dvoje pritom zajedno, konstantno ih zajedno šetaju jer mislim ona kolica za troje dece pritom sad prohodavaju. Pa. Yeah. Sada zabava. Ljudi koji prolaze, ili par koji sedi. Da, pa dobro, jeste, stvarno troje, tri bebe. Treba izdržati. I ja bi im prišla, bila, vi ste dobri ljudi, kako ste? Majke mi. Da. Pa i blizanci su, ja sam, da stop mi ljudi prilaze. E, zanimljiva je ta neka, imaš tu kao zajednicu prećutnu, znači mogu ti opišu, meni sedim za kafu, skoro im bili, mali su bili od kolicije, prilaze mi čovjek, kaže, znate, mi smo rođaci.
Jako stala doslovno, kao ne mogu prepoznati čovjeka, rekao, stvarno. Pa svi mi roditelji blizanaca smo rođaci. Kao mi se, znaš, kao držimo zajedno. Sve baš bilo lijepo, znaš. Ono. Imam i ja dvojicu veliki. Znaš, ono, ono tu ne kreće neko povezivanje. Mislim, definitivno je nešto što odskače od pravila. Nisu kao blizanački. Mada eto, kažem ti, ova teorija, kažem su mnogo češće. Ali ovaj... Mada sad, dobro, dosta ih je više zbog vantelesnih oplodnji, kako da. Da, ima više blizanačkih trudnoća. Ovaj, ali trojke i četvorke, to je već... Još četvorke, okej. Da, da, da. Mislim, to je već... Ima, bilo, nije, bilo je, da. Bilo je, jest. Pa imamo, da. Stvarno. Potrudit ću se da... Ovaj, to bih voljela da slušam. Da. Jer, mislim, u isto vrijeme 4 bebe, stvarno je, to je stvarno već prevazilazi, pogotovo u tom početnom periodu, te neke normalne okolnosti nisu normalne. Da. Ove, pričat ćemo o tome. Reci mi, koje je tvoje onako za kraj? Ti ja bi sad mogla još jedan 6 sati, da. Ali nećemo. Ja sve gledam da nisu preterale. Jesmo. Jesmo, preterala si, jel? Jesmo, jel? Ali nema veze. Ove, nećemo mi to skratiti. Sjecu. Ma nećemo. Ove, ovdje ide sve, tako da, nema tu skraćivanja. Ko će opterećivati? Samo ovaj, sređujemo 3 kamere. A i šta da sečemo? Pa dobro. Koja je tvoja poruka, ako uopšte imaš poruku, to je ono čuveno, ali koja je tvoja poruka mamama i tatama zajedno? Neću da izdvajamo sad mame i tate, znači roditeljima. Za te prve dane. Moja poruka je da traže svu raspoloživu pomoć koju mogu da imaju i da dobiju, ako mogu. Ako ne, neki me Bogu pomoći, šalim se. Ali ne, mislim da treba tražiti pomoć i komunicirati potrebe koje imaš da bi ti bio dobro i tata i mama. Pa, apsolutno, naravno, mami realno treba više podrške u tim prvim danima. Fizički mora se oporavi, a i psihički da se navike na ulogu koja je realno, ona je tad glavna, biologija je tako rekla, da smo tim prvim mjesecima stvarno mi krucijalne. Ali recimo to, ja ne volim ove neke te poruke u jednoj rečenici, zato što mislim da je stvarno svaka porodica priča za sebe i svako iskustvo je toliko jedinstveno, da ne mogu sad ja dođem, da ih imam 15, pa nemam prava da nekom kažem, radite ovako i to će vam doneti. Tako je. To će vam doneti sigurno, ono, kao, ali... Zato smo i krenuli sa ovakvom temom ovog podcasta, ličnih priča, gdje će svako da čuje nečiju priču i može, izvuče. A ne mora da izvuče iz njih nešto. Da. A eto, svašta sam nešto rekla ja danas. Ko šta voli, nek izvuče iz toga. Da. Ali definitivno da pokušaju da traže pomoć ukoliko mogu sebi da je pruže, da im prosto olakša. I stvori prostor za ono što je stvarno važno, a to je to da su tu sa tim detetom i okej u toj ulozi koji su se našli. Da prosto nađu prostor da se stope s tom ulogom, da ih bez ometajućih faktora. Fokus na odnos. Da, na taj odnos. Da se odnos sa samim sobom i odnos sa supružnikom i odnos sa tom bebom. I da stvarno, prvi 40 dana ne primaju nikoga u goste, razumiješ? A babine, znači... Znači, da, i da znaju da postavljaju granice, definitivno, u tom svom, znači da organizuju svoje... Ja to isto znam da bude problem, to postavljanje granica i na porodicu, kažem širu, jer to može isto da naruši tu neku harmoniju koju oni moraju da izgrade. Neće biti odmah harmonično, ali da dođu bar do nekog nivoa bez upliva. Znači, postoji pomoć koja je tehnička pomoć u smislu, a drugo je kada ti dozvoliš da ti neko samo tu funkcionisanje primarne porodice utiče na njega. E tu mislim da je jako važno postaviti granice. Ok, želimo pomoć, ali pomozi mi oko ovoga nas pusti. Da jer mi nismo ni tražili. Nismo tražili, ovo je nešto što mi moramo sami. Mama, tata, dete ili deca, koliko god da ih je. Eto, postavljanje granica. Mislim da je to najbolji savjet koji mogu da im dam. Da postavljaju granice, da traže pomoć, ali uz postavljanje granica. Pa eto, došli smo do rečenice. Da. I za kraj, rečenica
danas Jelene. Dobro. Onoj Jeleni pre 6 godina, ali u momentu kada je saznala da je ostala trudna. Prvi put. Prvi put. Da li znaš da ćeš imati 4 dece? Ovo je ništa. Čekaj da vidim. Vidjet ćeš ti. Vidjet ćeš ti. Da. Šalim se. Pa samo da kažem da će sve biti okej. Okay. Mislim da to mamama potrebno da čuju. Mada često ne veruju tu rečenicu. Ali ti sad gledaš u tu Jelenu i kažeš joj šta. Ali evo, ako me gleda sad u ovom trenutku, poverovat će mi čak i tu takvu floskulu. A jeste floskula, sve će biti u redu. Ono kad ti se sve ruši, aha, kad ti neko kaže, ali ako ti neko ko te pogleda i da sa sigurnošću ti kaže, mislim to jako važno. Ko i kako šalje poruku? Ja verujem da bi mi poverovala. Imala bi milion jedno pitanje kao ti. Da, ali? Ali mislim da bi poverovala. Da će sve biti okej. Okay. Da će, i ako ne bude okej, okay, imaće ko da je pomogne da bude okej. Okay. Evo, to je najbitnije. Da. Hvala ti puno što si danas podelila sa mnom 2,5, skoro 3 sata. Znači, da. Pogotovo kada mi, a dolaze mi samo isključivo roditelji 4 dece, kada provedemo zajedno preko tih sat i po dva, ja skinem kapu i ono, imam zahvalnost do kraja života, jer podelili smo prvo nešto što je značajno drugim roditeljima i mislim da radimo dobru stvar da prosto ih osvestimo u tom nekom periodu kada oni još uvek nisu svesni nekih stvari i kada još uvek ne razmišljaju na način na koji bi će razmišljati. A s druge strane, svima vama, roditeljima koji delite ovde vaše priče, je samo jedna neizmjerna zahvalnost kako na samoj priči, na iskrenosti, tako i na vremenu koje, sigurna sam, još neko vreme niko od nas roditelja nema baš tek tako. Čuti, ovo mi je izgovor da pobegnem od kuće. Ja imam snimanje, meni je potrebno da te postim. Pa dobro, i to je. Da. Hvala tebi na pozivu, baš mi je prijelo i baš mi je prijelo da na ovaj način pričam o ovim temama. Je li ti bilo prijatno? Jeste, jako, jeste, jako. Nadam se da će biti ljudima koji vam budu gledali korisno. I ja se nadam. Svima vama hvala. Još jednom ponavljam da nas pratite na Instagramu, da nas pratite na YouTube-u, jer od toga zavisi da li ćemo mi biti ovde tu za vas. Ali ja od ove epizode više neću toliko ponavljati ove stvari, jer smo već prešli 4. epizodu i već mi se čini da nema potrebe tako nešto da govorim i da imamo baš dobar odnos i na Instagramu i na samom YouTube-u. I hvala našim dragim sponzorima koji su tu sa nama od 2. epizode. Nadam se da ćemo i opravdati taj odnos i da ćemo nastaviti saradnju i da ćemo rasti zajedno. Tako da hvala Kiku, hvala Piku, hvala Mama and Baby pelene pre svega, ali generalno i ceo asortiman Mama and Baby. Hvala svima vama i vidimo se u narednoj epizodi. Neću da otkrivam ko će biti gost, ali trudit ću se da 99,99% to bude opet jedan tata. I jedva čekam da vidite ko će to biti. Hvala vam puno, vidimo se u sljedećoj epizodi.